Lezbijski pokret u Jugoslaviji je počeo od feminističkog pokreta i to je ključna stvar za mene, a mislim činjenica je bila da je u Evropi uopšte tako počinjao feminički pokret 60-70-ih i 80-ih. Ja ću par godina da iznesem koje su bile ključne, znači prvo za feminički pokret. To je bila 78. Znači, mi smo 78. godine, tri godine, pripremile taj veliki međunarodni feminički skup koji se zvao Drugarica žena. Znači, drugarica je li kao jedan izraz komunistkinje koja je ravnopravna, a u stvari je žena koja nije ravnopravna. I taj skup je bio prekretnica, odnosno konferencija, prekretnica za nas, zato što je do tada bila jedna komunistička ideologija, verovala ili ne, da će revolucija da dođe samo klasnom borbom i da je, jeli, samo ta nejednakost između klasa, ta ključna nejednakost i ništa drugo nije se, znači nije žena i nacionalnost, ništa. Ova konferencija je zapravo bila objava i presek toj ideologiji svih tih godina, da zapravo klasna borba neće rešiti problem takozvano žensko pitanje, nego da mi žene same možemo se organizujemo da rešavamo svoje pitanje, odnosno svoju opresiju, ugnjetavanje, kako smo tada govorili. I to je bilo fenomenalno zato što su organizatorke tri godine to pripremale, one su pozvale najpoznatije feminiskinje koje su u Evropi postale u tom godinu, iz Italije, iz Francuske i iz Britanije, iako neke nisu došle kao Simone de Beauvoir i Lucy Rigaret i Helen Siroux i tako dalje, tako da ono što je bilo fantastično to je da su, da smo mi imali feminiskinje u Jugoslaviji i iz Hrvatske i iz Slovenije, iz Srbije, koje su zajedno išlo je da naprave prosto najveću konferenciju u Istočnoj Evropi ikada, a i za Jugoslaviju nikad ništa slično nije bilo. Tako da je, pored toga, znači, bila objava da mi postojimo, znači, mi smo tad postali, i pored toga je to bila zapravo objava da ćemo mi nešto raditi po tom pitanju, i prekretnica je zapravo bila za feminički pokret, zato što smo mi posle toga krenuli da organizujemo grupe. Znači, feminiskinje su postojale pre toga, i ono što je bilo bitno, to je da konferenciju su organizovala zapravo intelektualke istraživačice, jeli, Rada Ivejković, Žarana Papić, novinarke, znači Slavenka Drakulić i tako. Nadara je Ler. Onda smo mi krenuli da se organizujemo, da pravimo, da govorimo. Znači da objavljamo javnosti razne teme i u Zagrebu, i u Beogradu, i tu još nije bilo lezbijke. Mislim, ja sam imala još nekog mladića, neka heteroseksualna faza. Znači, nijedna tema nije bila lezbijska, 10%. Prosto bilo je tako vreme. Bilo je bilo je feminiskinja na konferenciji, koje su bile lezbijke ovako za sebe, što bi se rahlo, i to smo imala, ja sam za jednostavno tako je. Sve sam išla za njom. Zapravo, ne znajući tada zašto ja idem za njom. Ja sam znala da ona lezbika, ali nisam baš tada još bila totalno sigurna kako ću ja tako jednog dana isto kao i ona. Vrlo brzo. I, tako da, za lezbijski pokret sljedeći događaj je zapravo bila svetska lezbijska konferencija koju su lezbijke organizovala u Ženevi 86. I 86. sam ja tamo išla stopom, a Suzana Tratnik je bila zvanična predstavnica Slovenije, odnosno Jugoslavije, tako je. I to je bilo stvarno isto jedno fantastično iskustvo, zato što su one uspjele da skupe lezbijke iz svih kontinenata, znači iz ovog sveta, i mislim, ono, taf u glavu, mislim, stvarno. Ništa slično. I međutim, šta je bilo važno? Zato što smo mi zapravo tu se skroz videle da postoje lezbijske organizacije, da je lepo biti lezbijka, da nas ima puno, da su smo hrabre, fenomenalne, samoorganizovane i stvarno fantastično. Ja još tek sam bila na početku.
Znači, ja sam se prvi put zaljubila, tek kad sam se vratila se. Bilo ne, ne, tako da sam ja tek onako bzzz imala tu i tamo. I nosila sve posljednje suknje. Tako sam više ličila na hippie nego na neku lezbiku, a Suzana Tratnik je bila punk, crne pantalone, uske, sve. I ja došla iz Beograda, wow, rekao, dakle, ova devika stigla. Tako da je naš susret bio fantastičan primjer gdje je bila Ljubljana, a gdje smo mi bili u Beogradu, malo ovako, Balkan. I Suzana Tratnik se vratila od mene napravo lezbijsku grupu. I, i to je prva lezbijska grupa u Jugoslaviji, unutar Lilith, feminističke organizacije koja je već postala. I onda je to još jedan prekretnica zapravo za lezbijski pokret, znači Lilith LL, su se zvale, lezbijke. I već o 87. je sljedeća prekretnica, zato što su feminiskinje iz Slovenije, zapravo iz Lilita, zajedno i jedne i druge, napravile prvu jugoslovensku feministički skup. Dakle, to je imalo baš onako opet jednu veliku ideju. I tada smo još uvijek bili samo Zagreb, Beograd i Ljubljana i bile poslije par pojedinki iz Sarajeva. I sad, šta je tu bilo ključno? Znači, to 87. prekretnica na taj način da smo mi zapravo prvi put imali na nekom javnom mjestu, kao što je konferencija, dve teme lezbijske. Jednu je vodila Suzana Tratnik, drugu je Slađana Marković iz Beograda. Prekretnica je bilo da smo mi zadnji dan zapravo napravile zaključke. Sedili smo u maloj sobici, relativno spontano bilo, mada smo već bile nabrijene i onda smo rekli, mi ne možemo doma samog skupa tek tako. Znači, dakle, da moramo da pravimo neki zaključak. I onda smo sele i zapravo rekli smo, a mi, feminiskinje Jugoslavije, radit ćemo na tome. I to je bilo fenomenalno, zato što smo pre svega prvi put imenovale muško nasilje nad ženama i rekla, radit ćemo na otvaranju SS telefona u svim gradovima Jugoslavije, pa ćemo raditi, ne znam, rapidnih prava, žena politici, i onda se je bila jedna članica, otvorat ćemo lezbijske grupe u svim gradovima naše zemlje. Tako da je to, što je bilo važno? Jedna je bilo važno da smo imenovali, i to nekako ta članica bila dosta lagana, jel? Eto, svaki grad će imati neku svoju lezbijsku grupu. To je nama tako delovalo da to će baš tako moći. I bilo je važno da smo mi tu zapravo dali obećanje jedna drugoj. To je početak sestrinstva. Jer ti zapravo se dogovaraš šta ćeš ti da radiš da menjaš ovaj svet, jer ovaj svet nije za tebe. Znači, to nije naš svet, to je muški svet skroz. Znači, M je muški, M je heteroseksualna, znači mi tu baš nekako ništa nemamo šta sa tim svetom. I onda smo dali obećanje i dosta smo sve to što smo obećali radili. Prvi SS telefon je već otvoren sljedeće godine i sva tri grada su imali SS telefon od 90. I lezbijske grupe su u sva tri grada već posle nekih godina, malo trebalo vremena, jel? Smo napravile. Poenta smo mi svake godine znači radili po jedan. I zapravo, znači, zadnji je bio 91. tik prije početka rata, znači bilo proleće 91. Isto je bilo važno, smo mi u Beogradu 90. imali SS telefon koji smo mi osnovale, koji smo imali već feminističku grupu žene društva, jeli, u Beogradu. I već smo, znači, posle ove prve jugoslovenske feminističke, jeli, skupa smo već, mi lezbijke, krenule malo da se... Znači, videli smo tamo jedno drugo. Znači, pošto smo samo ja i Suzana bile u ovoj Ženevi godinu dana ranije, za nas zapravo iz regiona, kako su iz Jugoslavije, je to bilo ključno da smo mi videli da ima i drugih lezbijki u drugim gradovima. Da mi nismo same. Znači, to je prvi put zapravo da ti vidiš neku drugu koja je slična tebi po tome što voli žene. Iako mnoge tada još nisu ni bile to ni izgovorile, pa se samo za nekoliko od nas znalo da smo mi zapravo te.
Tako da je to, to su ogromni pomaci. Ogromni, ako to tako može da izgleda, eto kao bi se videlo. Ali zapravo za, za naš život, mislim, za naš život za koji mi znamo da iza nas ima tri, pošto smo već feminiskinje, 3000 godina ubacivanja u ideju da žensko telo služi samo da bi se spojilo sa muškim, da bi se rodilo dete i da bi muškarci imali seksualno zadovoljstvo, jer žena ne mora da ima seksualno zadovoljstvo da bi se dete rodilo. Znači, jedna ogromna nepravda univerzuma. Znači, i da to je to. Znači, mi kao lezbijke koje smo poljubile drugu ženu i odbile da budemo sa muškarcima, da to nas uopšte ne interesuje, da se ništa šta oni rade, zapravo je jedna transverzala kroz ceo patrijarhat istoriju skroz. Znači, mi smo ono totalne odbegle, begunice. Znači, begunice patrijarhata više nije moglo biti. Odnosno, i dan danas je. Ne možemo više biti odbegle koliko smo, zato što ništa to više nije za nas. Ja sam govorim o feminskima lezbikama, zato što naravno ima radnih žene koje vole žene, koje se pokušavaju da se uklope koliko god mogu u patrijarh, tako kakav jeste. Ali za nas feminskinje, za koje smo već znale da je društvo zapravo organizovano tako da stalno ima hijerarhije, da uvek neko ima više moći društvene i zloupotrebljava tu moć da bi kontrolisao ove druge, znači prvo muškarci, žene, pa onda i svi ostali. Jel'i? Po nacionalnosti, po rasi, po raznim ovim opredeljenjima. Nama je, znači, bilo jasno da smo mi, zapravo nije nam tad ni bilo jasno koliko smo mi bile revolucionarne, ako ćemo je iskreno. Mi smo morali to da uredimo, da bi nešto došlo do prvog daha i da se upoznamo. Ali, ono što je za mene bilo važno, to je da sam ja posle toga krenula da čitam feminističko-lezbijsku literaturu, i to je skroz zapravo mene počelo, znači tako sam ja počela da stvaram taj identitet ko sam ja i šta je to moje lezbijsko telo. Pošto lezbijsko telo to je konstrukcija, jel? Mislim, to je proces u koji ja, čitajući šta su druge feminskinje lezbijke napisale, kako vide sebe u ovom svetu i šta žele i koji su naše ideali, ja onda zapravo počinjem da stvaram to ko sam ja dok hodam ulicom i ništa ne može da bude odraz ko sam ja. Znači, ja sam jedna strankinja u toj ulici u kojoj je svaki znak, proizvod, mi bi sada rekli heteropatriarhata, a tada smo govorili, jeli, kompulzivna heteroseksualnost i jedna neprekidna opresija žena, znači neprekidno ugnjetavanje žena, znači ti ne možeš nikako žena, prođeš ulicom, ti neko ne dobaci kad smo bile mlađe, jel? Stalno to, stalno. A kamoli kao lezbika ili moraš stalno se prerušavati, znači mi smo se naravno tada prerušavali. Mi smo imali feminističku grupu Žene i društvo u Beogradu zapravo već od 80. ali ne, i na početku smo to radile. Imali smo javne tribine, svaka je zakazivala šta je htjela po raznim temama, ali to su bile otvorene tribine, naravno za muškarce, za žene, to se objavljivalo u politici, ko dolazi, mislim šta je tema, i nismo imali nikakve prostorije, išli smo posle u kafane Manjež i tako, da planiramo sledeći put šta ćemo da radimo, ali neki od nas je pukao film, zato što uvijek su dolazili muškarci, koje god ti temu hoćeš malo da razviješ, pa da produbiš, oni kažu, ma ne mogu da podnesu. Ne mogu da podnesu, da žene bilo šta vode ili bilo šta nešto su subjekt, bilo koje diskusije, ali oni kažu ne, muškarci su stvari ugroženi, ne, bilo je, matrijarhat je bio na početku i tako neke gluposti u stvari, iz te osjećanje ugroženosti, to nisam mogu da podnesu. I ja sam stvarno više rekla, ja ne možeš s ovim tribinama mnogo da napreduješ. I onda sam, pošto sam bila već na jednom seminaru 85. gde sam naučila šta su radionici samo za žene. I šta to znači radionici iskustva, gde ti zaprimaš neke pravila, znači sedneš sa ženama, kažeš ok, ovo što pričamo je povedljivo, i svaka aktivno sluša drugu, i onda smo počeli da radimo te radionice zapravo u Studentskom kulturnom centru. Oni su nam dali sredu, zato što je sreda
bila dan kada se tada je fudbalska utakmica, pa onda kao to niko neće dolaziti u SKC, to vam se reći. I onda smo, to je sjajno vreme, bilo je što smo videli po raznim temama, mislim. Svašta smo upoznavali sebe jedno drugo. Ja mi zapravo, ti ne znaš, u patriarhalnom društvu ima slika ko su žene i ti interiorizuješ tu sliku i onda ti misliš da si ti ta. I zapravo ni ne znaš ko si, dok nemaš šansu da između žena, bez tog pogleda patriarhata koji stalno sudi žene, nisi dovoljno dobra, vidi kakva si, skrsti noge, lepo sedi, kratka ti je suknja, ne znam šta. Izazivaš, ne izazivaš, i non stop, znači mi to već imamo u telu. Znači, ali kad sediš sam sa ženama, bez tog osuđujućeg pogleda, patriarhata koji te stalno minimizuje i falsifikuje zapravo ko si ti, a mi smo to već iznutra falsifikovali, onda polako ti počinješ da pišeš stvarno šta si nešto doživjela i kako se osjećaš u određenoj situaciji, i počinješ ti zapravo svaka od nas da spravi neku drugu sebe koju želi da bude. Znači, mi nismo ono što želimo da budemo na svojih 20 godina, mi smo se napravili u jednom prosto da bi preživele u jednom patrijarhatu tako kako jeste. Tako da je to bilo ključno za mene i za sve nas u tom periodu, da smo imali te radionice samo za žene, radionice iskustva, i to nas je skroz onako lansiralo, da smo mi onda zapravo i mogle da dođemo do saznanja da, na primjer, muško nasilje u ženama je transferzala kad sve živote žena, pokoliko mi to nismo što razmišljali. Ako želimo jedno drugo društvo, mi kad se sastanemo moramo da verujemo jedno drugo bezuvjetno. Znači, to je to. Ona ispriča svoj doživljaj, to i to je se dogodilo, i ja verujem, nema šta ja ni da dodam, ni da komentarišem, niti da sudim, ništa. Ja samo primam to kako jeste. I onda mogu ja svoju priču da ispričam tako kako jeste i da druge prime tako kako jeste. I da je to samo poslušano jedne pod druge naše iskustvo i da mi ne merimo da je, to je feministički. Znači, ne pravimo tu hijerarhiju ponovo. A, ti si važnije ili manje važnije, tvoje iskustvo je bitnije, moje manje bitno, ne. Svako, znači, ima mjesta za sve da se napravi jedno mapiranje, svako je iskustvo do jedno do drugog najvažnije i najteže, i mi to ne merimo. Znači, to je već počelo tada da mi stvaramo taj jedan drugačiji svet. Znači, a onda između toga kreću da se pravi drugačiji odnosi, jel? Da, naravno, mi u feminističkoj grupi žena i društvo nismo ni imali nikakve funkcije. Mislim, ja sam imala više vremena, i više sam se posvetila, pa sam onda češće, svoj svaki put sam dolazila, svaki sred sam dolazila. Više nije bilo češće, nego je bilo ja i tamo, kod radim, ne radim, jel? Ali sam imala taj luksus, to je bilo meni potpuno jasno. Znači, bilo je jasno, i tada je već bilo jasno, da feministička analiza moći ide u tome, da one koje imaju moć, da, uzimaš moć, ali da bi podelila sa drugima. Znači, ja nisam morala da radim, nisam mogla ništa da radim, jer sam živjela i dalje kod roditelja, ono, la, jel? I, zato sam mogla posjeti više vremena, su druge žene bile zaposlene i su studirale, ja sam već bila završila fakultet, tako da sam ja mogla da sedim na mašini, da kucam, da objavljujem, da, jel, i da zapravo radim, da omogućim da mi možemo svake srede ili svake druge srede da se nalazimo. Tako smo pripremili za SOS telefon. Zato što smo skontale, ali i ove iz Zagreba su još više radile, čak one su prve krenule. Tešnjaka. Jeste, one su prve krenule sa SOS telefonom, njihove tiskinje su krenule u London da vide kako radi Women's Aid. To je najveća, jedna od najvećih tada bila mreža za rad sa ženama koje se preživaju muško nasilje. I onda su one dolazili kod nas da nas obučavaju, onda su one čak imali i advokatkinju koja je počela time da se bavi, to je bilo velika stvar. Mi nismo znali šta nasilje žena uopšte ima sa advokatkinjama, mislim, u kako je to uopšte vezi. Zašto nije bio ni jedan jedini zakon o nasilju ženama, nego jedini zakon je bio o kršenju javnog reda i mira. Ja se sećam da su feministkinje u Zagrebu prve kad su to skontale vrištale, oni su rekli, ljudi, pogrešno parkiranje ima veću kaznu nego kad je izmlati muž ženu, a mlati je 10 godina i 20. Mi ne možemo tako više. I to je bio taj famozni naslov Vesne Mimice, pogrešno parkiranje je veći prekršaj nego
A da ne kažem seksualno nasilje. Znači, to još nije moglo uopšte tek seksualno nasilje. I to je onda, znači, bilo velika prekretnica imenovanju muškog nasilja ženama i mi smo su sva tri grada osnovale SS telefone za žene i djecu žrtve nasilja, tako smo sve tri zvale. Bili smo stalno na istim. One kad su nazvali Zagrebu žene i društvo, mi smo nazvali, što se možda razmišljamo, kad su ti se sestre objavile, već su ti olakšale. I onda smo mi na ovim skupovima jugoslovenskim, kad je već bio, isto razmenjivali, stalno smo imali, onda smo imali te radionice od razmene o nasilju nad ženama i puno smo učile jedne od druge i to je bila 90-ta. Po tome je važno, znači SS telefon i tu smo mi već počeli da shvatamo da na SS telefonu već ima lezbijki koje nisu out, mislim uopšte, znači prosto su tu. Bilo nas je više nego 10%. Ako bi mi rekli da je tada 5% bilo lezbijki u društvu, možda nije bilo ni 1%. Znači u nas je u feminističkoj grupi tada bilo više od 10%. Znači bilo nas je 30%. To je ogroman broj u odnosu na populaciju. Znači, lezbijke su zapravo u feminističkom pokretu bile te koje su se dosta bavile nasiljem ženama i u drugim zemljama, znači ne samo kod nas, ali i kod nas. I to je bila jedna prekretnica, a 90. je bila još jedna prekretnica zato što smo mi krajem te godine osnovali Arkadiju, koja je bilo, tako smo, tad smo nazvali gej lezbijski lobby, ne znam zašto taj lobby, to je bila fora. I uglavnom, 90. je onda bila važna zato što smo imali i razne ženske grupe, naravno, treba se samo jako važno da stavimo u istorijski kontekst. Jeli? 9. novembra 89. je pao Berlinski zid, što to znači? Znači, Istočna Evropa više nije bila Istočna Evropa. A mislim, ako pričamo za lezbijski arhiv, 9. novembra 89. sam ja bila u kolima sa mom devojkom i raspravljala se, svađala se, plakala, jel ona je meni nešto prebacivala, pa su onda bile vesti, novine, otišle, ne, mi smo otišli u kafić, to sam devojka bila iz Italije, pa onda kao, ajde malo se pomirimo, sednemo u neku kafanu i kupimo novine, wow, i onda se kao, okej, ne, nećemo se sad raspravljati, ima većih stvari nego naša rasprava, ali toga se sećam danas, ja sam bila u nekom očajnom stanju, ali je jednom neka vest, koju ja naravno nisam ni razumela što znači, ona viče, pošto ona iz Italije još to malo lakše kapira, pa Berlinski zid, šta je sad dobro, zid, dobro, šta je zid, ali nije samo zid, jel? Nego cela Istočna Evropa, znači se otvara ka više partijskom sistemu i onda je to došlo i do Jugoslavije i zapravo bio neki dobar politički trenutak gde se dosta raznih inicijativa otvaralo i u svim ova tri, za sada još uvijek samo ova tri države. Znači, i zeleni, ne samo žene. Znači, pritom se je napravila odmah ženska stranka u Beogradu. Mislim, to je bila jedna inicijativa žena koja se bavaju ženama u politici, da osnovne žene u politici znane su one da neće biti to ne znam šta, ali tako su ga namjerno nazvali, imali su svoju ideju zašto. Pa onda ženski parlament, pa ženski lobby taj koji niko nije znao šta je. Znači, ništa, to su sve bile grupe, nisu se one ni registrovala, ne znam da sam ono ženska, šta je uopšte bila registracija. Tada i ja sećam da je Zagreb imao ekološke grupe, mi nismo baš u Beogradu, šta bi to bilo tada, sve to nema bilo. Tako da je puno stvari bilo i Slovenija je već imala izgrađen lezbijski gej pokret do te godine, znači oni su prva zemlja, jedna od prvih zemlja u Evropi koja je imala gej lezbijski filmski festival svake godine i puno je geova tamo odišla, išla sam ja naravno malo sam dolim da vidim šta je to. To mi je bila obaveza. To je sve bilo užasno važno, ja sam bila prosto aktivistkinja, znači ja moram dolim tamo da vidim. Niko te ne zove, ali ti se pozoveš, jel? I puno geova je bilo. Zato što nama je trebalo vreme lezbikama da nekako se napravi veća grupa. E tako je bilo i sa Arkadijom isto. Znači na početku su bili, ja zapravo nisam ni sanjala koliko su gejevi već organizovani na nivou žurki u Beogradu, znači prije te Arkadije, znači taj jedan koji
je tu kao, prvo smo se mi viđali u kafiću i onda, ne znam, neko je rekao, ajde sledeći put kod njega, on je stalno na Beogradu, ne bi. Ja dođem tamo, pun stan, već prvo sam ja došla, pun stan, negde čaka razni, i nas dve, ili tri, a njih 30. Što znači da se oni već svi znali, imali su svoje žurke, pa se to se zaključilo 12 sati, ne možeš da izađeš do ujutru, razno je tako potpravila, sa što sam to sad saznala. Ali to sve je bilo meni neobično i važno. I mi smo se onda kao Arkadija tu krenuli, prvo ti kažem, za početak je isto bilo nekako uzbudljivo da smo možda videli neke druge iz našeg grada koji su slični kao mi. Tako da je to, sem što smo se mi viđali u fanatičkoj grupi, ali kao pa su se sad kako javi neki drugi tipovi, mislim, baš gej muškarci koje ja možda nisam ni znala da postoje u mom gradu. I to je taj pledoje ratu, što bih rekao. Mislim, ja sam bila jedna od onih i bilo nas je dosta, koji uopšte nismo politiku umale da gledamo između redova i dubinski, da bi znale da uopšte rat će se dogoditi. Ja sam je ono mislila da se rat završio sa Vijetnamskim ratom, a ovo malo se kao koška u Aziji i Africi, ali rat se završio sa Drugim svjetskim ratom, pa još je bio Vijetnamski i to je to. Nisam se bavila uopšte tom politikom, ja sam se samo bavila kad sam osnovala SOS Telefon, meni to bilo ključno, ja sam onda na tome radila, ja sam i dalje bila nezaposlena, imala sam taj luksus da se time bavim, sve etički principi rada, feministički principi rada, dnevni redovi, izveštaj i to, ja sam samo sedela i kucala, radila instruktaže, mi smo izumnjivali instruktaže, da sam naravno isto ničim izvala s jednom drugaricom, otišla u Holandiju, jer su oni imale njihov prvi centar protiv za žene koje su silovane, protiv naše volje, se zove sjajan centar, svašta smo naučili. I isto smo tamo videli lezbijke. Tako smo se osjećali dobro, kao smo u kući otišli. Znaš, ti je još jedan centar, ja sam se kao kod kuće. Ja sam imala tako fantastične iskustva na raznim mestima, jel? Već kad sam bila feminskinja lezbika, sveći kad sam odišla u Grčku i onda kao nađem ja neku feminističku grupu, odem tamo, one letke neke, ne, to si kao, svaka strana je posebna, pa mora svaka strana se razdvoji 100 puta pa da se napravi mali bilter. I one to, ja sve krenu, ja kako sam ušla, ja krenu, daj Riku da... Da je... Ja, to je to, znaš, ti dođeš u jednu grupu i vidiš neke slične tebi, ona isto pravi neki bilten koji su šapilografisale i onda krene, znaš jezik, ne znaš jezik. Ja sam sada dosta stopirala, pošto sam isto bila deo pokreta protiv klasične psihijatrije i nasilja, psihijatrije kao nasilja institucija stvari. Znači, mreža alternativa. I ja sam dosta išla stopinjem svim tim gradovima da sam išla u feminističke knjižare. I tu su stalno bile lezbijke radile. Znači, ti dođeš u knjižaru, ima maca, vi se tamponi u WC-u i lezbijka za štandom. Znači, to je ono kao bila klasika i kao wow, to. I ima knjiga koja su onda... Znači, i tako sam ja zapravo... Ne samo preživala, nego sam rasla, jer sam fantastičnih feminskinja lezbika, ima fenomenalne knjige, ja sam onda prosto... Suze ti dođu od te dragosti, kako su one to lepo sve napisale, opisale i koji je taj svet koji mi želimo, jel? Znači, taj svet koji mi želimo, da je zato što smo pod ugnjetavanjem jedne vrste, druge vrste, zašto uošte, znači, nije naš svet. I kako ti uošte da hodaš tim svetom kad zapravo... I šta to zapravo znači? Tako da sam ja, recimo, imam taj citat pesnikinje Judy Grant koja kaže ovako, nisam ja devojka, ja sam sekira. Nisam ja dobra prilika za njega, a ja sam žiljet. Ja nisam rupa,
ja sam planina. Pogledaj me, kao da nikad u životu nisi bila žena. Ja sam tu rečanicu čitala stotinu puta. Ima dva. Prvo je, sve uvod je da ja uopšte nisam sanjala da to što je prvo počelo se događa, da to uopšte ima veze sa tom, da su to neki konflikti. I prvo svečanje je 27. juni 1991. To je inače Međunarodni dan ponosa geja i lezbijki, zato što je famozni Stonewall bio tada. I mi smo tada bili već imali Arkadiju i bili smo se dogovorili, Dejan Evrigić i ja, da ćemo da napravimo tribinu u Domu omladine, gde nam je zapravo SOS telefon je bio, pa smo to poznali ljude i još uvijek je imalo nešto se uredi u tom Domu omladine. I povodom tog našeg datuma, prvu neku tribinu, i imali smo jednu volontirku iz Amerike koja je došla da volontira na SOS telefonu, pa ispalo da je ona lezbika, pa smo i nju tu ubacile i tako, eto, nas troje i tako, ne znam, nije nas bilo puno, možda 20-30, ja se očin neki gejevi su došli sa Ade Cigani direktno i tako. I uveče je bila prva vest da je vojnik JNA ubio vojnika u Sloveniji. I toga se sećam kod dan danas, da ja tu uopšte nisam znala šta ću s time, ni šta to zapravo znači. Znači, kasnije se meni to posložilo, da je to zapravo početak rata bio. I to je prva slika. I druga slika je, da su nešto malo kasnije, došle aktivistkinje žena u crnom iz Italije koje su već postojale na SOS telefon, je to jedina grupa, mi nismo bili tada ni registrovane, možda, ja mislim, ne, nismo. Nisam da registrovane. Pa su došle kod nas i mi nismo uopšte znale zašto su one došle. One su skroz gledale različite nego mi. Znači, to su bile žene srednjih godina, udate, radile kao učiteljice, nastavnice, imali su neke svoje poslove, su žene sele. Voz još je sve išlo i došli kod nas i mi kao... Kaže, bit će, kod vas će biti rad. I oni su došle i donela nam čokolade i kafu i sapune i tako. Nisam donela ni engleski i to nikad neću zaboraviti. Pritom, to je znači jedan čin solidarnosti koji uopšte mi nismo znali ni šta ćemo s time. A s druge strane, taka je najava, jel? Najava. Kako vi to mislite, jel? Zato što već je bilo Slovenija, već je krenulo u Hrvatsko, to sam ja sve mislila, sad će to da se završi za 5 dana. I tako. Tako da je posle došlo rat i moj život se skroz promenio. Znači, to više ništa nije bilo isto. Znači, nisam... Nije bilo... Više nije bio grad isti, nije bila ista država. I mi smo imali tada SOS telefon, tu su počele prve rasprave. Znači, prve rasprave su bile, ja sam Srpkinja, onda kako si ti Srpkinja? Ja sam Jugoslovenka, šta je, kakva si Jugoslovenka, nema više Jugoslavije. Jesam, nisi, ne možeš biti, imaš srpsko ime, šta je briga za srpsko ime, šta je uopšte nacionalnost, niko nije misliš nacionalnost. I sva sreća, mi smo imali već dobre feministkinje tada, ja sam onda počela da shvatam da nacionalnost je konstrukcija, da to nije pojam krvi i tla i da ja ne moram, zato što imam srpsko ime prezime, da se identifikujem sa Srpkinjom, jer i to ni ne osjećam. Ne osjećam nikakvu srpsku istoriju, znači to je istorije samo ubistava, patrijarhata, heteropatrijarhata, muškog nasilja, sa mnom nema nikakve veze. Ja sam to onda već posložila i rekla, ja nisam. Imala sam tu privilegiju da sam mogla da kažem ja ne pripadam tvoj nacionalnosti i imala sam tu privilegiju znanja feminističkog da ja znam da mogu to da kažem. I međutim, to nije bilo ni malo prijatno, zato što je taj nacionalizam postao jedno od ključnih pitanja, lično intimnih pitanja. Znači, svako
ko je suprotnoj strani se doživljavao kao užasan napad i onda mora tebe napadne i ti nju i nema izlaza. I zapravo godinama kasnije nikada nismo dovoljno ispričale, nismo nikad imale, kako bi se reklo, dovoljno odmaka da možemo sednemo pa da različite ovo nešto ispričamo, ono što je bilo razgovor. Neko samo ne užasne neprijatnosti i naravno porodice se sve počne se raspadaju. Ja sam sela na ulici neku tetku koja je rekla ti Srpka, ja sada nisam. I ja onda naša onda sam ja rekla, Keri, molim te, ja stojim, više ne razgovaram, gotove su te osobe, više nemam šta s njima, čao đaci, znači gotove su porodice, znači vi, mi smo sada, znači ja sam sada još na jedan način izdajica. Znači to već bilo potpuno jasno. Znači, izdajica sam kao feministkinje, poljubila sam ženu, gotovo je, znači ja više sam izdajica heteropatrijarhata i sjajna stvar je bila, dakle, da je Staša Zajević i zajedno sa Italijankama, koji su već imali žene u crnom, odnosno imale, povodom rata u Golfu, a i povodom ovih izdavelike koje su već napravile žene u crnom, smo mi napravili znači, već 9. oktobra. Znači, već je bio antiratni centar u Vrbe, već od augusta 1991. I mi smo već, ja sam non stop bila na ulici sve što, mislim, mi smo već bila dosta na ulici do augusti, september, karavan, znači već je tu non stop nešto bilo. Iako ja još nisam kapirala. I nikad neću zaboraviti, srećno se da je ovdje, da je bio to september. Ja sam ostalo slušala neki studio B i onda sam mi rekli kao voz za Vinkovce kasni u polasku, prvo 53 minuta, pa 153 minuta, pa 353 minuta i nikad više nije krenuo. Nikad neću zaboraviti taj dan. Znači ja srećno ne znam da, ne možda plačeš, ne znaš šta je. Znači, on nije krenuo i nije se vratio, ne znam koliko godina. To je već, znači, bilo Borovo, ali nisam znao šta je. Što nema na vestima. Sva sreća, imali smo antiratni centar, veoma antiratni centar i onda se raspitam šta je ono, oni kažu Vukoje, kakav Vukoje, kao ubili, kakav ubili, ko ubio, koga ubio. Znači, užas. Znači, ja sećam da je to užas. I sećam se da sam na sve išla da bi mogla da razumijem, ovo što nije to mozak mogao sve da poveže. Neki su već se kapirali, ali eto, ja sam išla mic po mic. Sećam se tog, to je skupa kad je bio Dubrovnik, kad je bilo Bomazan i Dubrovnika, onda smo imali skup u Pionijskom parku, to je park preko puta Skupštine i da je tada, nikad neće zaboraviti, zagrebački glumac Šebeđ je govorio ne na druga svog. Znači, to je tako bilo fantastično. On je, da li je to smislio, je to nešto već bilo ranije, ne na druga svog, ne puškom na druga svog. I to je bilo, znači, mala skupina nas koje nismo bili sami, makar nas je bilo malo, jel? Koji smo zapravo ne ratu i nesrpskom režimu i nesrpskom režimu i ne u naše ime i ne na druga svog, sećam se toga jako dobro. I tako da sam ja onda od prvog dana, jel, bila stvarno crvenila nas. Oni su omačak i registrali, tako. Ja se dobro sećam da je jedna Lina išla okolo i rekla da ličnu kartu, 10 je da, bilo dovoljno 10. Mi se registruje tada, kako se zvao udruženje, ne znam kako se tada zvao, još uvijek. Nije tad bio termin nevladina organizacija. I mi smo to odmah registrovali i onda smo krenuli od 9. oktobra, sad stojimo svake srede u crnom. Znači, to je bilo model od žene u crnom iz Izraela, stvari. Svake srede, sreda. To je ona sreda iz SKC, jel? Kada muškarci igraju klube, opet ista sreda. I prvo smo i stali ispred studentskog centra, zato što smo se osjećali sigurno tu. Ja zapravo, mi nemamo istoriju, do tog trenutka ja nisam imala istoriju šta znači stajati mirno na ulici
i izneti svoje telo koje ima sad neku simboliku, znači ima jasnu simboliku da ti držiš svoje telo da se suprotstaviš nekoj političkoj ideji. Kako ću ja to sada sastavim? Gde je to bilo? Koje su moje tetke, bake to radili? Niko. Znači u istočnoj Evropi. Znači, to su neki filmovi o Vijetnamu, antiratni, bili, ali ništa to, ja nisam mogla da sastavim. Ja sećam se taj prvi put stala, ja ne znam šta mi radimo, prolaze ljudi, ne znaju ni oni zašto mi stojimo, jer nema takva vrsta. Jedno je kad ti ideš puno ljudi ulicom, pa smo mišli, pa smo nešto govorili, pa bilo je tih antiratnih protesta, pa stojiš za rukom oko skupštine, pa nadaš neki natpis, ali stojiš ovako. Tako je trebalo vremena da se to konstruiše, taj osjećaj i to značenje unutar nas samih, šta mi radimo tu na tom trgu i iznosimo naša tela, da kažemo ne u naše ime i ne srpskom režimu. To je jedini na početku bilo, ništa mi nismo na početku drugo ni zamišljali, nego samo ne u naše ime i ne srpski režim i mi nismo te, nismo vaše podanice, mi smo neposlušne srpskom režimu. I nismo ništa imali, nismo imali pare, nismo imali stan, nismo imali ništa. I onda smo se opet sedeli i rekli, jevite neka fani polet. I neke gilice, jel? I planirali sledeću sredu, mislim. Tako je bilo. Tu je bilo ceo taj period, ako razmišljamo koliko je bilo lezbijki, bilo je nas nekoliko pojedinki. Zato što zapravo, Tarkad je uglavnom retko se sastajala, znači paralelno i Darkadi, ali retko se sastajala po tu u mojoj kujni, malo jednom, pa posle 4 mjeseca u nekoj drugoj kujni. I to nije još, ne, mislim, pitom, nikako to nije više, kad je počeo rat, više to nije ni bila tema, znači mi smo imali šta ćemo s time. Ja smo se angažovala sad, ja sam se angažovala, onda Dejan Ebrigić se angažovao odmah. Znači, Dejan Ebrigić je bio gej koji je stalno i na svakom mjestu govorio ja sam gej. Nije ništa pašnjavao, nego je zapravo pričao svoju ljubavnu priču, odnosno svoje ljubavne jade i on je ušetao u Žanu Crno vrlo brzo i seo u jedan čošek, stavio postep dva mladića koji se ljube. Žena crno, i seo na mašinu i sve je prekucavao i bio je dosta aktivan, ali je svaki dan svim ženama koji su dolazili svoje ljubavne jade prepričavao, tako je to, možete misliti sad, aj sad to sve sastavi, jel? Te žene koje dolaze sa svojim pričama nacionalizma i šta ćemo na ulicu da idemo, jel, s natpisima ili šta ćemo da radimo, a on traži utehu žena, jel je bio zaljubljen u nekog dečka koji uopšte ni ne poznaje. I to. A on se ta priča nastavljava iz dana u dan imala nastavke. Ali je bilo sjajan način na koji su žene koje nikad nisu čule šta znači biti gej i poljubiti se, krenula je odmah na svoj ženski način da ga teše, pa sve će biti u redu, ne znam šta sve. Tako da je Dejan bio tu i ja sam bila tu. Dejan je isto u isto vreme sa još nekim gejevima pisao za Pacifik, znači unutar antiratnog centra su oni napravili prvi časopis za kulturu mira, Pacifik, i onda je on meni rekao, ajde piši nešto i ti po pitanju lezbijskih gej prava. Znači, tu se sastavila prvi put. To je dosta brzo bilo. Znači, oni su Pacifik napravili već sigurno 1991. Ne znam tačno. I dosta brzo se to sastavilo. Iako nije mogli da čitalo taj Pacifik, ali sve jedno, mislim. To smo tu. On je pisao, ja se sećam da sam isto nešto pisala. Ako posmatramo se sa pozicije lezbijki i gejeva unutar antiratnog pokreta i unutar žena u crnom, mi smo tu bili stalno, ali nije bilo, znači mi nismo još bili konstituisani kao subjekt. Mislim, mi u smislu lezbijke kao pokret ili gejevi kao pokret, nego to smo mi bili pojedinke i pojedinci. I to sve znamo na prste koliko nas je bilo. S tim da je grad imao svoje žene pojedinačno koje su se volele i muškarce i oni su
postojali, gejevi su još imali dodatne strahove, jer je još uvijek postala neka lista, to su policajci kao stalno zastrašivali, mi imamo listu homoseksualaca, iako se ništa nije znalo šta ta lista znači, ali oni su beležili tamo, jel, ko su homoseksualci, zato što nekad mogu da ih ucene, jel, za nešto. Dakle, su oni imali te strahove i pošto se skupili po parkovima, imali su neke strahove da će neko još da ih tuča, ali zapravo su bili mnogo bolje organizovani nego mi, ali klasična stvar, javno mesto je muška stvar, privatno mesto je žene, tako su žene vole jednu drugu i krila se da su drugarice ili šta ja znam i niko nikad nigde nije ni video. A oni su dosta imali tih žurki i tako, mislim, već je to, su se dosta poznavali jedno drugog i tako. Tako da je to već bila neka scena, sigurno i u Zagrebu i u Ljubljani. I ovaj Dejan isto povezan bio sa Ljubljanom, već je bio tamo, ja sam već bila, jel? Tako da mi smo, ali taj rat, jel da sve to prekinu, znači nikakve veze više ni Ljubljana ni Zagreb, više nije imalo šta tamo da se radi. Jer su i granice bile zatvorene. Tako da smo zapravo mi feminiskinje onda pravile nove, odnosno nove stare veze sa feminiskinjama, antiratnim aktivistkinjama iz Hrvatske. Prvo. I tu su samo pojedinka neka bila lezbika, kao što i kod nas bilo. To je sad bila ta ključna dilema za nas, mislim, koje smo bile u antiratnom pokretu, a koje smo bile lezbijke, šta ćemo s tim da radimo, zato što je to još uvijek bio faza, jeli, znači to je bila i dalje ta faza patrijarhata u kome je lezbijka još uvijek sadržavala ogromnu odvratnost. Tako da smo se mi stalno borile sa time da smo mi odvratni, nismo odvratni, iako sam ja bila feministka, nas to stalno vraćalo, jel? Znači, vraćalo se kako uošte, znaš, ono, a tamo je rat, ja radim sa ženama koje su žrtve rata, šta ću ja s time, ja ne smijem samo nekom da kažem, nego mislim, kako uošte sada sebe da prihvatim, kako uošte sebe da prihvatim, jel? I, tako da, sad gledam nešto ovu sliku, ona se zove Naopačke. To je jedna lezbika radila, znači, ovo je taj neki svet idealni, jel, u koji ja nisam, jel? Znači, ja mogu biti gola bez da me neko gleda kao seksualni objekt, a još i visim Naopačke, igram se, potpuno sam slobodna, ono tako neka, jel, sloboda koja tada, iz te perspektive, ovo, mislim, je bilo izgledalo kao nemoguća zemlja, jel? Da lezbijke uopšte mogu biti slobodne u onom smislu, slobodno sebi, kao što ja sad jesam, jel? Slobodno sebi, to znači da ja volim sebe zato što sam lezbijka, ja volim žene, to je lepo, dobro, i plus što, jeli, sam u isto vrijeme i radim kao feministička aktivistkinja na to da za sve nas lezbijke različite napravimo bolje uslove da može svaka druga koja je još teža nego što je meni. A meni je bilo jasno da ja imam tu privilegiju da sam iz Beograda, da sam imam to i većinsko ime u tom gradu i toj državi u kojoj živim, jeli, da ja imam tu moć, da imam to znanje, fakultet, feminističke knjige i sve iza sebe i da ja zapravo imam tu odgovornost da to podelim sa drugima. I to je dosta bilo važno, jer sećam da sam ja, da bi i za sebe i za druge onda krenula da pišem taj tekst o lezbijkama za vrijeme rata i o antiratnom aktivizmu, kako to uopšte, kako preživjeti i to. Zato što ništa nije bilo tada. Ja svečano sam žive, neke knjige tražila iz pošlje iz inostranstva i nije nikom ovo unutar konteksta rata da izgovori reč lezbijke, zato što, pa, znači, to je ovako. Znači, ja radim u Autonomnom ženskom centru paralelno sve te godine rata sa ženama koje su preživjele ratno nasilje, silovanje u ratu, izbjeglištvo. I to je zapravo iz jedne klasične hijerarhije žrtve, to su najveće žrtve. I mi imamo onda, znači, u tom etičkom smislu jedno ogromno poštovanje, jel? U društvu, mislim, sad ne samo ja.
A biti lezbika je u toj etičkoj, znači, hijerarhiji najniža stvar. I to je sad sve u meni. Jel? Znači, ta sramota iz etičke perspektive da ja sam zapravo ta, jeli? Ali ja takva radim sa onima koje su zapravo na pijedestalu žrtve. To nije mogu se sasvim izvrnoj članici. Znači, ja tada nisam mogla kažem, ja sam lezbika koja radim sa ženama žrtvama. Znači, to nije mogla. Znači, to je tako bilo razdvojeno, a sve u mom telu, tako da je moje telo onda moralo da se razdvaja i onda ja došli dok radim sa ženama, uopšte ne razmišljam ko sam i šta sam. Jeli? Pa, a onda dođem u lezbijsku grupu kasnije, jel, kad smo već imali, pa onda mogu tamo da budem lezbika, da ne pričam ništa o ratu, što neće niko i da čuje, mislim, uopšte šta je, bilo šta, kakav rat, mislim. Zato što one imaju svoj užas, zato što su lezbijke, pa nemaju ni snage, ni uopšte prostora da razmišljaju. Tako da, to sastaviti temu koju ste vi htjeli zapravo, lezbijske aktivistkinje i rat. Znači, to možda samo budu aktivistkinje, feministkinje koje imaju svest o tome šta je aktivizam, šta je znači biti lezbijka, koji je to kontekst, šta je antiratni aktivizam i tu svest o tim užasnim dilemama koje su nas cepale. Mislim, u Beogradu je u antiratnom aktivizmu bilo još lezbijki koje onda ili nisu ni pričale da su lezbijke, ali nisu mogle to da sastave i mislim, prosto nisu. Nisu sastavljale te stvari, nisu bile out u tom smislu. Tako da je to bilo potpuno razumljivo, jel? Znači, ne možeš to da preživiš. Tako da sam ja imala tu svest da je važno, jeli, mic po mic raditi na tome. Ali zapravo, ako gledamo s pozicije lezbijskog pokreta u ovom gradu, mi smo krenule da se organizujemo posle Dejtonskog sporazuma. Sve je to bilo mic po mic tamo. Između ostalog je bilo da smo Dejan i ja jednog dana na nekoj od tih žurki skontali da ti geji koji tu su se nađuđili svi živi, znači ultranacionalistički nastrojeni, da su krenuli da pljuju po ovima, uopšte ne izgovaram te reči, jednu po jednu kategoriju su, mislim, ono, krenuli da, ma kak' to nam nema veze, kak'. I onda smo mi rekli, ne, Arkadija ne može da ima taj luksus da uopšte takve trenutno, mislim, komunicira s takvim, tako smo se mi izdvojili, više uopšte nismo išli u te stanove gde su ti tipovi. I oni su ostavni, oni su zapravo, ja mislim da imaju žurke, oni nisu ni htjeli, oni su mislili da Arkadija je kao i da bi se našli nekog novog fraja. Okej. Okay. I tu je bio još jedan događaj koji je dosta bio važan da je sastavio sve te stvari, to je bilo da smo mi onda negde 95. nas nekoliko lezbijki, već smo se tu 95. smo mi i po ženskim centrima se skupljale, počnemo da se skupljamo. I onda smo se dogovorili da napišemo lezbijske grafite, kao eto, to moramo nešto da uredimo, ja? I onda smo krenuli nas tri. I onda su se pojavili tipovi koji su rekli, piljate naše ulice, maš. I krenuli su nas tuku. I taj jedan koji se prvi pojavio, znači, je meni rekao, znači ja sam rekao, ko si ti, ti znaš ko sam ja, ko si ti? Znači, to je bilo nevjerovatno. Znači, kako si ti slučio što je bilo što pričaš? Tvoje prve reči. I onda je ovako iz tega tu je rekao, znači, da se brišeš odavde, ubiću te, stavit ću te u, bacit ću te u ovaj haos, to neće niko znati. I onda je rekao famoznu rečenicu, ali tebi je mesto u džamiji, pošto je bilo odmah iza jedine džamije u Beogradu. Na što sam ja mislila, kao, ti me šališ u džamiji, ja sam već tamo bila. Pošto smo mi kao jeli feminiskin koji su radile sa izbjeglicama, znale kad je 92. počeo rat u Bosni i Hercegovini, da su neke žene sa bošnjačkim, tada smo govorili muslimanskim imenima, zapravo tražile spas u džami, to je jedino mesto bilo njima sigurno, oni su se tu prosto, tu su bili, onda smo mi
dolazile svojom voljom da s njima pričamo, da vidimo kome treba podrška i tako dalje. Dolazili smo da zapravo iznesemo svoju solidarnost sa njima i džuđele smo tu u džami. Ali meni je tada postalo potpuno jasno, jel, da ovi nacionalisti koji mrze jeli, sve, znači i Bošnjake, i Rome, i Jevreje nekada, sad kako ko je, jel, i Albance, i lezbijke, i geode, to sve se sastavilo. Znači u tom činu se meni konačno sastavilo, mada eto, to teorijski sad svi znamo, ali to tada nije baš tako bilo lako sve sastaviti, zašto prvo sastaviti rat, jedno što je nacionalizam bio toliko ključna stvar da ne možeš ošto posastaviš od ovih stvari. I to se onda nekako skroz sastavilo da, i još se na jedan način sastavilo, ja se sjećam da smo mi tada imali zamre, to je, zamre je e-mail mreža između Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije preko antihiratnih centara Tuzla, Zagreb, Beograd. I ja sam već bila, naravno, high-tech lezbika, imala sam jednu drugaricu iz Beča koja mi je odmah dala neki svoj laptopčić. I onda sam ja napisala taj događaj, čim sam se vratila sutra, dan kad sam malo kao poravila. On je naravno jedu dosta istoku kojima se suprotstavljali itd. I onda sam dobila odgovor od jednog iz Sarajeva. Znači, to ih neću zaboraviti. On je rekao, čuvaj se, mi znamo kakvi su ti takvi tipovi. I to je nekako meni ostalo ono kao, jao, eto, užasno mi je bilo važno. Zato što to osjećanje krivice i kao neprijatnosti što se ti lezbijka u odnosu na rat. Znači sad neko ima koji je baš u tom ratu, i to baš sada, koji ima sa osjećanje prema tebi. Znači to nikomu neću zaboraviti, ja ne znam ni ko je. On nije nikad posle toga, ne znam šta je s njime bilo, dakle stvarno mu se zahvaljujem. Da, hvala. Da, sjajno. Ja zapravo mislim, naravno, fantastičnih ljudi je bilo svugde, mislim, i bilo je nekako, da, to je meni bilo još jedan taj sastavni deo između toga što znači biti lezbijska aktivistkinja i što je bilo biti u ratu. Još jedan moment je bio, to je u odnosu na Sarajevo, je bilo da smo ja i Jadranka Miličević nosila pakovale paketi za Sarajevo, dok je još bio rat u Sarajevu. Mislim, to je još jedna potpuna dimenzija bila. Mislim, to je bio način života u tih par godina. Ne tako dugo, pošto nismo odmah skontale, nego to je tek 93. No, možda kasnije je bilo. Znači, to znači ti sad ideš kući s posla i gledaš ispored svake samoposluge gdje su izbačene kutije, da li prvo ima kutije, pa onda ako ima kutije, da li te veličine, pošto samo određene veličine mora da bude. I ja sam to u jednoj sobici sve pakovao, znači ja sam imala kutija po 10-20 tako kutija, zašto neke posle ne daju da vidim da li je istekao ona prethodna, pa onda da se pokvari. Znači, ja sam pakao kutije, onda misli šta se može da se pakuje, znači to smo morali, znači razrađivali vremenom šta uopšte može da ide, znači ne možete staviš jabuku, ali možeš suvu jabuku, jel? Ne možeš staviš mleko, ali možeš mleko u prahu, još nisam znala postoji mleko u prahu, mislim, do tada. I kamo li uopšte da nešto postoji suve breske, koje ne možete razmišljati suve breske. I gde to uopšte ima si kupi. I onda smo to pakovale, i nosile, to ja se nikad neću zaboraviti, da je jedna Lula Mikijeli je dolazila stalno, me nosila, ona je non-stop, ja mislim, po jedno desetak svaki nedelje slala paketa. I jedno je rekla, pa znaš šta, tu ima još mesta, ja mislim, ne, ja strpala sve živo. Kaže, ima još mesta, kako ima mesta? Pa kaže, u svaku rupu staviš pasulj, zato što su po tri pasulja. Da, to isto nikad neću zaboraviti. I tako, to je bilo svih tih momenta. Mi smo zapravo, ja sam posmatrala, znači mi smo imali listu u Autonomnom ženskom centru.
Znači, to više nije bila samo lična stvar. Mi smo otvorili žensku centru. Imali listu koju su nam dali iz antiratnog centra. Mi smo uzeli listu žena, smo ženski centar. Za koje su oni napravili, koji baš nemaju u Sarajevu, eto, nikog da ih podrži. Neko je imao nekoga, eto, oni su neku listu napravili. I mi smo onda pisali pisma nepoznatim ženama i slali pakete koje smo tu skupljali. To je značilo isto da kad neka strankinja dolazi i kaže šta vam treba, ja solidarna je sa nama. I ove mi kažemo onda treba te suve stvari, ovake konzerve, držmeda i suva čokolada, takve neke stvari koje ne mogu da se ove... Onda su ona donosla nešto mi kad nismo videli, mislim, stvarno su bile inventivne. Znaš da te dođe neke suve povrće i voće, te to nikad nisi, kao šta je ovo, kao suve gljive. Misliš, kao ovo, aj važi, kao super, super, ja. I ove, tako da je to isto bila, znači mi smo stalno imale, znači, tu dimenziju da znamo da mi imamo, da sve i transformiš u to osjećanje krivice. Stalno je malo bilo to osjećanje krivice, jel? Da si ti u Beogradu, a iz Beograda idu agresija na Hrvatsku, na Bosnu i Hercegovinu, kasnije na Kosovo. I da je zapravo ta krivica može da se iskoristi kao impuls da nešto urediš, jer imaš neku emociju koja je neka energija, ali da moraš da transformišeš u akciju. U jezik ili akciju, što smo naravno već naučile od koja je stalno govorila transformacija straha u jezik i akciju. Mislim, to već imala je kao natpise, transformacija straha, transformacija krivice u jezik i akciju. Znači, stalno smo živjeli sa tim feminiskinjom koju smo čitala, što ne možeš ti sve sama da smisliš, neka je već to fantastično, jel, artikulisala. I to je bilo bitno, jel, ta krivica aktivistička stalno negde malo postala, jel, stalno postala, tako da je to bilo važno da smo mi onda solidarnost imali kao jednu od ključnih vrednosti, uopšte i antiratnog i feminističkog pokreta, tu antiratnog, mislim, što je značilo da mi imamo svest da je nama važna ta druga i te druge koje su tamo u nekoj drugoj situaciji nego što smo mi. Znači, to je solidarnost sa različitom od mene. I da zapravo solidarnost pretpostavlja da ja imam želju i da se mene tiče i da ja imam, krećem ka drugoj koja mene nije ni pitala, ni zvala, ni tražila, znači ka nekoj drugoj, da ja hoću da znam kako je druga i da ja hoću da čujem šta je taj život druge onako kako ga ona čuje. Znači, nešto ja mislim kako se živi u Sarajevu, pošto uvijek je bilo nekih, uvijek ima lažnih konstrukcija kako žive te i drugi, naravno, neprijatelji, znači to mi znamo da to sve nije tako, nego da mi pitamo drugu kako ti živiš, šta su tvoje vrednosti i šta je tvoj život. Znači, to je ogromna stvar. Nama je to bilo isto važno što mi radili sa ženama koje su preživale različite vrste nasilja i taj bol je onda nama, mi smo već znali da smo mi tu da čuvamo taj bol onako kako ga ona ima, ne kako ga mi percipiramo. I da je to solidarnost, jel? Da ja otvorim sebe za tu drugu, da ona nije sama. I onda ona ima svjedokinju te svoje kadne. I ta u Sarajevu ima svjedokinju. Da neko zna da tamo srpski vojnici, snajperisti, jeli, pucaju svaki dan i da ona zna da eto, se nas to tiče, da nam je teško, jel? Da nam je, eto, da je ono što možemo pa. To je velika stvar. Znači, to je nama bilo užasno, da me je bilo užasno važno. Ja sam prvo u početku mislila, ja ne mogu ništa. Znači, neka bespomoćnost evo hvati, krivice bespomoćnost. I onda kad su došli, pa kao, kao super, nisam ja uopšte kontala da to može da se šalje na početku. Dakle, mi je došla neka pa mi je rekla, šaljamo pakete. Ali onda, naravno, i to je onda bilo sjajna stvar, jel? I ove žene iz inostranstva su rekli, jo, super. Jel i onda one vole nešto, znači, vole da razne su tako nanose. Tako da, i što se tiče nas, znači, lezbijke su se organizovali, znači, mi uopšte kao feminički pokret smo krenuli neku drugu temu da radimo, tek posle Dejtonskog sporazuma. A do Dejtonskog sporazuma, znači, ja sam svake srede stajala u crnom jedan sat.
Znači, to je svake srede bilo, sve godišnje doba, znači, to je bilo neposlušne srpskom režimu. Znači, još jedna dimenzija je bila, znači, žene u crnom su već 92. imale međunarodne ženske, međunarodne skupove koji su zvali Ženska solidarnost protiv rata. I onda smo mi krenuli da imamo svake godine radionicu Lezbijki protiv rata. I na Lezbijki u mirovnom pokretu. To je bilo stvarno ključna stvar. Znači, tu su bile lezbijke, feminiskinje, žene u crnom, mirovne aktivistkinje, iz Belgije, Italije, Francuske, Sjedinjenih Američkih Država, Nemačke, Švedske, šta ja znam. I ovi, mi, jeli, i onda smo, svaka je govorila neku svoju priču, znači radioničarski rad. Znači, to je bilo tako važno zato što naš, onda, naša egzistencija lezbijska unutar antiratnog pokreta je imala neku smisao. Zapravo je tu tek da je počela da dobija neki smisao. Jer smo mi onda videli da je njima lakše da to govore nego što mi. Ne možemo mi, šta ćemo mi? Mi ne možemo sad unutar antiratnog pokreta kažemo ja sam lezbika, evo protiv rata sam pa na ulici, na terazi, ona nema šanse. Ali one su već imale to malo više razrađeno, jel, da su one lezbike unutar mirovnog pokreta. Mogle su u nekim mestima malo to da nekako imaju više artikulišu, ali s druge strane su imali slične probleme kao i mi. Tako da je to bilo ovaj, važno za ta dilema i da se zapravo, znači, to je kao neko, kako vam kažem, kao ono čišćenje tela, znači, ti si prepuna, znači, naše telo i naša duša je prepuna tog patrijarhata koji mi ulazi sve, ovako se pakuje unutra, da bi mi preživali, jeli, da eto, nismo baš dovoljno dobre, da smo ovake, da ovo, da nemoj baš ništa da kažeš, aj prečuti, aj nema ovo, jel, i onda ti dođeš sa sličnima i onda to krene, joj, jeste istina. I to je bilo stvarno fantastično. I mi smo dosta insistirali, pritom je bilo dobro, zato što je bilo još nekih, znači, mirovnih aktivistkinja koje su bile u isto vrijeme i aktivistkinja lezbijskog pokreta u svojim zemljama. Znači, nisu tek samo, dobro, bilo je oni koji su lezbijke, pa nisu, ali ima oni koji su već bile aktivni. Tako da smo mi na tome insistirali i svake godine, znači, do dan danas, svaki skup žena u crnom, međunarodni, sad on više nije svake godine, ali je svake četvrte, pete. Ove, uvijek ima jedna radionica koja je posvećena lezbikama ove, u mirovnom, na antiratnom pokretu i tako to je nama bilo. Znači, unutar žena u crnom je stvarno u te godina bilo nekako, s jedne strane, idealno mesto u smislu da smo se mi, lezbike, pritom to je bilo žena u crnoj, trebalo da bude ženska mirovna grupa u kojoj su šetali gevi, nisu ništa ni pitali. I tako da su te iznimne kreature, iznimci bili od samog početka. Znači, prvo bio Dejan, pa onda bio Bon, pa bio ovaj, pa tako dalje. I bilo je par ovih koji su na početku tu bežali, jer su bili prigovarači savesti. Pa su se krili. Bukvalno su se krili u ženama crnom, zato što je policija harala po kućama i tražila po spiskovima neke da ih mobiliša. Sa čim da je ovde kod mene kući dolazio na vrata, zvonio i ja kaže pusti me, ja reko neću te pustim. Ja imam ne znam šta, ja, a pazi, došao uveč u 11 sati. U 11 da nekog skida iz moje zgrade, iz kreveta, razumeš da ga mobiliše. Ja stavam na vrata i ja sam rekla neću da vas pustim. On kaže, ja ću da se upišem. Reku, upiši me, da, šta će upišem, šta će da upišem? Znači, katastrofa, ali pazite, to ne može svakat, znači, mi, ja sam to naučila što sam bila ženom crnom, jel? Zato što sam bila mirovna aktivistkinja i mi smo stalno govorile neposlušne državi, jel? Neposlušne Bogu, neposlušne ocu, neposlušne porodici, znači, a ja još plus i lezbika, znači, lezbijski poljubac je veća neposlušnost celoj civilizaciji od početka do dan danas. I sad će on meni da uđe u kuću, mislim. Rekao, ej, mislim se ja ortak, pa ti si stvarno nagazio si. Ja ću da vas upišem. Kažem, piši, bože, šta ti je. On će da vas upiše, mislim, nema bagi vez. Ali su zapravo njih jurili po ulici, da? Mislim, da ih na početku.
svi ih tako voli. Mislim, tako da su neki bežali. Tako da, s jedne strane, je to bilo mjesto u kome smo mi pokušavali da napravimo već ono društvo koje želimo kad se rad završi. Znači, neke odnose koji nisu hijerarhijski, u kojem mi možemo budemo različite, a svako da nekako, mislim... S tim da, s druge strane, smo toliko imali posao da radimo razne stvari da bi možete preživali kao žena u crnom, da mi nismo tu nešto prepričavali, naravno, svoje lične priče, ma nisu ni ove druge prepričavale, koje su ove hetero, tako da smo, ali smo se s te strane osjećali okej, znači niko nas ništa nije. Ali nije bilo jednostavno zato što je, sam ja isto paralelno radila sa ženama žrtvama rata i ja sećam da su, da su stalno dolazile s vremena na vreme te kako se kaže, rumor, znaš, ono kao neka žvaka sa strane, kako neki moj kolega, znači psiholog, rekao, eto, ona je osnovala ženski centar, ne bili ni joj bile žene dostupne. Znači, ja sveš kad stupio, pošto nisam ga vero, znači, ono, kao ovdje mi, kao sam se u šoku sam bila. A onda sam skontala da toga sigurno ima čak i više nego što ja znam, eto da je jedan došao do mene, neki, znaš, tako neko mi je rekao šta je neko treći rekao. To je bilo kasnije, znači mi smo osnovali Labris posle Daytona, znači negdje decembra 95. I onda smo se skupljale u prostoru Centra za ženske studije. I to, u tom prostoru je, u to vreme, u jednoj sobi, da li svaki dan uveče, bila neka mala organizacija koja se bavila izbjeglicama. I ja sećam da smo mi bili napravili neki bilten, Arkadija je još odnosno bila, Arkadija je Arkadija Labris, jaz. I da sam ja, aktivistkinja, ono, širokih ideja, mislim kako ja treba da se upoznam s njima i da im dođe kao što mi radimo. I tamo neke dve sede, nisam ja ni poznavala, tu koji su u toj kancelariji, ja kažem, evo mi smo, dobar dan, kako ste, radimo važne stvari. Dakle, one su napisale pismo direktorki Centra za ženske studije da su naši projekti nekompatibilni, da mi koristimo isto kompatibilno, nismo ga verili, ja nismo ga verila. Znači, to su bile prominentne psihološkinje, moje koleginice, koji su vodili taj projekat i koji su to napisali, koji sam i ja poznala. Nemam to veze. Znači, to nema nikakve veze. Znači, to je toliko jako. Znači, to je toliko bilo jako. Znači, to je toliko bilo jako. Da one su iskreno mislile da će doći do zaraze. Do zaraze, zato što je... A pitanje u tom temu negdje pisao mi geri sa skupim po parku i po WC-ima ja. Eto ti ga nam. Ja, to od toga je gotovo bilo. Znači, oni su toliko insistirali da smo mi morali da izađemo dokle donator koji njima plaćao taj stan nije njih, njima našao. Znači, nisu oni izašli, nego smo mi morali naravno da izađemo. Da se ne skupljamo u tom prostoru, dok oni nisu dobili drugi prostor, otišli su neki drugi prostor. Tako da to je bila katastrofa, jel? Znači, to je bila katastrofa. Ono što je bilo dobro, to je da su sve feminske bile na našoj strani i bile neke dileme. Bilo je jasno da je ovo konstrukcija 3000 godina patrijarhata, da ove ne kapiraju ništa i da... Ali, užasno neprijatna situacija, znači, to je to. Znači, ti stalno, znači, ne samo da imaš to oko sebe, nego eto ti ga imaš stalno, znači, opet imaš taj rat, znači, one se bave žrtvama rata, to je to. I to je ta sveta žrtva, a ti si na toj skali etike zapravo uprljena. I ti, i to je to. Znači, mi smo tako i osjećali. Znači, to je samo još jedan dokaz bio. Znači, ti se boriš protiv toga, a on ti kaže, ti prljaš svetlost ove žrtve s kojima ja radim. Taj WC je bio naravno simbolik. Mislim, to je etičko prljanje. Kao što je ovaj meni rekao, ti prljaš moju ulicu. Što nas je tukao. Znači, on mi je rekao, on je mogao da vera da sam imao što izgovorila, ja što sam rekao, ko si ti? Ti znaš ko sam ja, ko si ti? On je rekao, ti da si izgovorila što ti, tvoje reči prvi moju ulicu. Znači, to je to. Znači, mi je lezbijke samom postavljamo, znači to lezbijsko telo zagađuje taj patrijarhat, jeli?
i prlja ulice i, i to znači nas raščisti, a pogotovo je li svetost, znači prlja jednu nacionalistu, i taj nacionalista koji se tada tukao nije bio navijač, nego je bio fino obučen gospodin sa teološkog fakulteta, koji je došao sa šipkom da se uče. Ove, to je isto dosta važno, znači, razrađenu teoriju je imao, on je zna šta radi. I u njihovoj teološkoj, jeli, religioznoj tezi mi stvarno prljamo to. I oni su nas prije toga bili izbacili sa filozofskog fakulteta kad smo trebali u jednom trenutku da imamo tribinu o lezbijskim i gej pravima. Došli su ti sa teološkog fakulteta koji nemaju veze sa filozofskim. Oni su stali ovako i rekli, vi prljate ovo naš teritorijom, marš napade. I mi smo bili izbačeni, jer filozofski nije imao nikakvu snagu tada da kada da stane naša strana. Tako da, stalno je to bilo. Znači, to je užasno važno. Znači, jedno je, znači, zato što je stalno, mi tada nismo to znali kako da artikulišemo, jel? Kasnije se to mic po mic. To je sve bila zbrka u našim životima, jel? Kako ćeš ti da izađeš na kraj sa tim? I da što stalno interiorizuješ i stalno dobiješ u pitanje možda jeste, možda nije, možda stvarno, jel? Znači, bilo je, znači, slojevi, znači, stalno pričamo o tim slojevima, jel? I koji njegu se sastave. Ja sećamo, vraćam se, znači, ja radim u Autonomnom ženskom centru, radim sa ženama i slušam svaki dan žene koje su preživjele traumu rata i nasilja muškog. Znači, to je deo moga tela. I onda uveče vraćam se sve peške, tako jedan sat idem peške, i onda sad, nekad razmišljam, ja, evo, u ovim svetljima, u ovim kućama, možda neki muškarac cijelo je ženu, koliko ih ima, vidi šta ih je, ja svaki dan to slušam, jel? Pogotovo sam ja radila sasvim u nas. Onda drugi dan imam i nešto sam pričala s nekom lezbikom, nešto, pa sam se ja malo podsjetila s nekom lezbikom, ali idem u ulicu i kaže, jao, koliko ovde ima među ovim svetljima da neka žene ode ljubav i tamo gde nema svetla. Kao da, ja ne znam koliko ih je, ali vidiš ima ih sigurno više, znamo da ih ima više, ja? I onda, su ti slori tako izlazili, jel? Onda one samo posluge sa paketima, jel? Onda antiratni centar, gde su sve fenomenalne žene, sve su hetero bile. Ja dođem i kažem, ej, pa vi ste fenomenalne, vas lezbijke obožavaju. Oni kao, ma mani nas kao. Ajmo napusti. rade. A ja hoću malo, nemaš gde ti da pričaš o svoje žene, vole žene. Tako je vreme bilo. Nacionalizam je bilo prosto, znači nijedna druga razlika. Nije mogla, sad ne znam, vegetarijanka, molim se, kakve to je znači. Znači, tu su bili slovi koji zapravo prolaze kroz telo. To možda smo vajali. Znači, to je telo, onda ja izađem u sredu, obučem se u crno, svako jutro ja oblačim crno, ja znam da je crna boja protiv srpskog režima, ja nisam tamo, mi smo neposlušno, stalno. Znači, ne u naše ime. I to je bilo nekako fantastično, ta rečajnica koja je, ne znam koja je izvukla, ne dajte se od svojih prevariti. Ne dajte se od svojih prevariti. Znači, to je... Znači, koji su to svoji? Ta moja tetka je moja. Koja mi kaže, znači, nacionalistkinja, ko je to moja? Znači, očevi su nam nacionalisti, jel, i muževi su nam nacionalisti, nasilnici, bog je muškog roda, znači, šta, ko su to naši, jel? Ko su to naši? Ko je ženama, lezbikama, ko je to naš? Znači, nema te krvne veze više. Znači, nam je upravo potpuno jasno. Mi smo već čitale razne lezbijske pesnickinje, da mi zapravo pravimo svoje nove sestrinske veze sa lezbikama, feminiskinjama koji su oko nas ili nisu tu ili su negde drugde. I onda su nam dolazile lezbike iz inostranstva koji su osjećale isto ničim izazvane,
odnosno izazvane svojom feminističkom potrebu da one moraju nešto da urede da žive u razvijenom zapadnom svetu i nikad neće da zaboraviti, znači oni se dolaze iz, stvarno, iz svih zemalja, Nemačka, Italija pogotovo, svašta, jeli, Belgija, Švedska. Jedno su došli iz Britanije i oni su se najavili, oni su rekli, pisli šta su oni radili. Znači što ove neke su skupe pare, recimo Švajcarkinje, za 5 dana skupe pare, ima bogatih žena, od muža uzme od ovoga tras i donese ti, jel? Donesi švajcarske čokolade, obavezno. A ove su bile onako radikalne feminijske lezbijke koji su skupljale ovako. Znači one napišu, mi skupljamo za žene ovako, za izbjeglice i za aktivistkinje koje rade sa izbjeglicama, stanu ispred samoposluge, i daju te papire, oni me kloze u samoposlugu i kaže mi skupljamo, pa sad napišu koje elemente skupljaju, tipa za higijenu možete da kupite jedan sapun, ovo, ovo držnjenje, tako, znači neki spisak. I onda imaju veliku korpu tu i onda ovi, jel, dobiju taj papir i kad izađu, kupe, jel, i ubacuju tu šta su oni doprinele tome. Pa si ta vrsta rada, ničim izazvana. Nisu one bile ni plaćene, naravno zdaj, niti neka organizacija bila, nego su se one bile skupile. I one su tako skupljale par godina i za Hrvatsku, i za Bosnu i Hercegovinu, i za Srbiju. I došlo je red na nas. Ja se nikad neću zaboraviti. I one se nama najavi, doći ćemo kamion, ono mora da iznajme kamionić, kamiončić. Da to, da dovezu do nas. I sad ja čekam u tom ženskom centru da se pojavite, nema to sad interneta, miki, telefona, znaš. I končno je dolazi, otvorim vrata, Ivan Micica, pantalone, na, brado u liku, jer kao, ostani. Nikad nisam videla ženu s bradom. Šta je sad? I onda se ja mislim, ja moram da kažem, ja moram da budem okej, okay, ali kako će tek ostale, kao. Jer meni je ona bila, ja sam, to je lezbika. Znači, ovo je lezbika, mislim, tu nema nikad dilema, šoferka, razumeš, šoferica. Miki, to je bilo, posle sam ja to kasnije skontala da ima, znači, to je jedna serija lezbiki koja neće da skidaju svoje dlakice i da vam poslade nešto sa pincetom, jeli, to miču, nego gaje to. Ali ja sad u celoj toj priči nju vidim u 10 uveče, ovako otvaram vrata, ovu rekao, wow, wow. Oni se pričali s nama Pavuković, ostalima kad je došla u Zagreb. Ista ekipa je bila, Miki, svaka im čast. One došle, pazi, mi već kao držimo se nešto ko bejagi obučene. One došle, Miki, ono se ovako, nešto ti je, one nose krpe, nema šta misli. Ja kažem, gde vi živite, ja posle sam malo pričam. Ova jedna kaže u onome, kako se onome, prikolici, kako je kao prikolici? Pa kaže, da, ona je ovaj sve kapitalistički, znaš, ona je kao, kakav kapitalizam, ona u okolini Londona živi u prikolici. Eto ti ga. Ali to hoću da kažem, znači nama su dolazile lezbijke i feministkinje koje nisu, ali puno je bilo lezbijke, znači to je užasno važno nekako, zašto je bilo puno lezbijke? Zato što nije to slučajno. Jel? Zato što ti kad si toliko različita, jel? Ti onda osjećaš da ima i oni da ne, tamo koji ima jako teško i osjećaš tu potrebu da zapravo, zato što si sa zapada, uradiš nešto što će te, što će zapravo biti čin solidarnosti. Tako da smo mi preživjeli, znači ja ne mogu da opišem. Znači ja ne mogu da opišem koliko je solidarnosti bilo. Znači, mi smo bili, znači, Beograd, znači, to je posljednja tačka koja je neko dolazio da daje solidarnost, zato što je pre svega trebalo da si ide u Bosni i Hercegovini i užasno puno izbjeglica bilo u Hrvatskoj i Zagrebu i tamo su dolazile non stop, ali su do nas dolazile non stop isto. Tako je to bilo prosto fascinantno, znači, ti se samo najavi i kaže šta ti treba, razumeš? Nikad nisu zaboraviti jedne iz Australije, došla Micica iz Australije i onda ona donela ovako veliku kutiju, kaže, ovo su naše žene radile u Australiji, da vi odnesete ženama u Sarajevo, reko, šta je to, da vidim, je ovo divno, znaš, kao, onako sve nešto ručno rađeno, kaže, ovo se lepi na prozore, reko, šta bi ovo na prozore? Jo,
toko su bile diljine, sve ovako isečeno, neke origami, nemam pojma, nikad nisi viđeni, nikad više nisi. I ja se sećam da sam ja to stavila u jedan paket u Sarajevo, stavljali u paket i rekli, a one su nama pisali, jao, neka su, jer ja sam rekla, jao, sramota, nisam sramota, međutim, ne. Odgovor je bio potpuno suprotan. Neka se one misle na nas, dobit ćemo mi prozore jednog dana. Tako da je to bilo, mislim, stvarno, nikad ću zaboraviti to. I onda kao, ajde da radimo, da nas nauči šta je neka konfliktna komunikacija. Dolazile sam, sećam se isto tako, neka došla iz neke zemlje, pitak da vam primjer. Pa evo, kaže, konflikt, jedna žena, žive u jednoj kući i ova u drugoj kući i tu su dva kontejnera za džubre, a njena kola su parkirana. Rekao, šta? Joj, koja kuća, koja kola? Hollywoodski film, razumiješ? A ona sad kao, kako da se različi komplit? Između dve žene, joj, kao, dakle, haos. Još ja kažem, ja možda neki drugi primjer, ali to isto bilo ludilo. Ja kažem, možda neki drugi primjer. A ove, naše, jo, ne, molim te, neka, mi volimo da zamišljamo da smo u tim kućama. Aj, daj. Ali bilo je sjajni primjer, bila je jedna lezbika došla sa aparatom i onda je ona, odmah se smestila u izbjeglički kamp i naučila sve mlade tamo da slikaju i da razvijaju crno-bele fotografije. I ona je sedela tamo mjesecima. Znači, oni su zavolili, ona je, mislim, bila tamo glavna, razumiješ. Ludilo, nije mogo da odeže. Mislim, ničim izazvana isto. Šta? Mislim, došla. Čak nije ni sedela s nama u Beogradu da se malo druži, nego je sedela u tom pa kampu, bog te pita gdje je bilo, baš sam je retko viđao. Jessica i sa Sicilije, eto ti da mislim, s raznih je bilo, znaš, tako je to prosto fascinantno, jel? I to je užasno važno, zato što ti daje nadu, to je ta nada, jel? Mi šaljimo pakete za Sarajevo, damo nadu, jeli? Oni dolazi nama da daju nadu i to tako cirkuliše, ta nada i ta solidarnost je zapravo i oblik nade, koliko i oblik upoznavanja, jel? Znači ti se onda upoznaješ i znaš da nisi sama na svijetu i da imaš svjedokinje za svoju patnju, jel? To je užasno važno i transformišaš, znači, to osjećanje krivice i to luksu za to, to je mistički čin. Znači ti imaš neku moć koju onda zapravo deliš sa drugima. I druga stvar je solidarnost, imali smo mi jedno čekali da se vidimo sa tiskinjama iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Znači, to je žudnja bila. Znači, nas zovu, recimo, naš naprave u Nemačkoj neku konferenciju, mirovnu. Mi idemo samo da bi se grle jedna s drugom i da bi uveče pevale stare bosanske pesme, uglavnom smo bosanske pesme pevale. I to nam je bio glavni, zašto mi zapravo idemo na te konferencije, zaista nešto ispričaš kao i to tako, u stvari. One su i znale, znači savršeno su znale, feminiskinje iz tih evropskih zemalja, da mi ne možemo jedno drugo da prođemo, da su granice bile zatvorene, jeli? Sve, i telefoni, i avioni, i autobusi, i vozovi, sve je bilo znači pozatvoreno. Znači, to isto da čim solidarnost je. Ona napravi konferenciju u nekom Cirihu zato što zna da je to jedini način da mi možemo vidimo ljude, da se mi ispričamo između sebe, razumeš? Sve što ćemo se grlimo, da čujemo kako je tamo, šta se tamo radi. Jer pazi, mi smo onda zapravo autonomni ženski centar protiv nasilja, znači protiv seksualnog nasilja, mi smo onda sa Centrom za žene žrtve rata i sa Medikom zajednicom zapravo bila glavna trojka koja je razmenjivala znanje o tome kako se radi sa ženama koje su preživjela seksualno nasilje. To je za mene bila ključna stvar. Ja sam to uglavnom naučila od terapeutkinje iz Medike zajednice, znači i Bosne i Hercegovine. Oni su imale mnogo više, puno, znači radile, proizvodile tekstove, daj, šalji to, donesi tamo, vamo, mi, ove naše, koje nisu bile o tome, ali su bile o nečem drugom i mi smo to tako učili jedno od drugoj. Mislim, to je bilo užasno važno da smo se viđali. Ali zapravo je još više bilo na nivou svakodnevnice. Neko ti je odavde, neko me ide ovde i te on samo nekako pozove i ne preko nekog trećeg i kaže tamo tebi dolazi žena sa tvoje dece,
na autobusku stanici u toliko i toliko i ti sad ideš tamo da čekuješ, mislim, to, to smo svi radili, Zagreb je to neprekidno, pošto iz Bosne su stalno dolazili ono jedno vreme u Zagreb, neki su dolazili preko Beograda, to one koje isto beže negde drugde, pa možda imaju srpska imena, znači to ti ideš i odmah samo dočekuješ. I dočekuješ i ne, znači, čuvaš te priče, snima si, to smo mnosto pravila. Znači, to je bilo kao, mislim, nema, to nemaš nikakav razgovor, samo odlaziš tamo. I to je ta solidarnost, ti nemaš šta, ti, ne, to, ti nemaš luksus da ti kaže, a ne mogu ja sad, ne znam, radim nešto drugo. Mislim, solidarnost znači da ti moraš to da uradiš u nekom trenutku kad drugoj treba, a ne kad tebi je to na dnevnom redu. Da ti ćeš sad ne znam šta da radiš, to je užasno važno bilo. I nama je nekako bilo važno, mi smo zapravo bile primer drugima da eto, ovi gore ratuju, jeli? Između, znači, država, nacionalna država u kojima smo živele, a mi zapravo na svim tim konferencijama smo zajedno. I to smo bile stalno, ne, neki primjeri smo davali drugima, ove, mi smo bili zajedno, samo što mi smo mi teško nima objasnili da smo bili u istoj državi, razumeš, tako je to lakše nama bilo. Jeli, da to radi, i da imamo isti jezik između ove tri države, no? Da je to bilo mnogo jednostavnije. Teže je bilo kad je počeo konflikt, mada je već počeo konflikt, mislim, sa Kosovom i sa albanskim aktivistkinjima iz Kosova, zato što je to i druga kultura i mnogo manje znanja kako žive žene albanke na Kosovu, tako da je tu onda dosta bilo napora da se napravi korak, da se bude solidarna sa Albankama sa Kosovo, ali zapravo smo mi to odmah i radili. Mi kad smo izašli sa ženama u crnom i držale natpis Albanke su naše sestre, tad su nas prvi put udarili. To nisu mogli da ponesu. A inače, napali su nas sa tim natpisom pre mjesec dana. U Beogradu 2017. Na proleće 2017. je bila predstava Albanke sa naše sestre, došli su navijači, to je sad nova ekipa mladih koja je stala ispred i rekla ne možete na natpis i na predstavu Albanke sa naše sestre. Znači, pa je koliko godina to traje. Znači, da je zapravo solidarnost je čin koji je protiv nacionalizma, naravno. I to je ta, jeli, politička važnost solidarnosti. Zašto ljudi nekad misle solidarnost je humanitarna akcija? Nije, mislim, to je, naravno, i paket je humanitarna akcija. Užasno važna, ali taj čin sam solidarnosti i bez tog paketa, to pismo, da ti napišeš i da neko pročite, da ti on odgovori, znači to je čin solidarnosti, znači da ti zapravo daš do znanja. Ali sam ja sad čitala taj tekst John Eslick, da je lezbika koja je bila na tom famoznom maršu Selma Montgomery za prava crnaca u Sjedinjenim Američkim Državama, ona je imala pa 27 godina i ona je njoj bilo jasno da ona unutar, znači to je bilo 67. da unutar tog marša za prava crnaca ona nema šta tu kao lezbika. Znači, ona mora da drži svoje lezbijsko ja, kako ona ga u tom tekstu kaže, pozadi, jer tu nije bilo tada mesta. Sada ima mesta, ali tada nije bilo. Kao što kod nas tada nije bilo mesta da ja svoje lezbijsko ja iznosim vani, jer prosto lezbijski gej pokret nije postao subjekt. Mi smo bile pojedinačno. Znači, mi zapravo postajemo subjekt i posle 2000 godine. 2000. Kao lezbijski gej pokret, posle se nadovezao transi, queer i ostale. Znači, to su razlike. Znači, mi sada, ja dogovorim do 2000 godine, zapravo ne govorim toliko o lezbijskom pokretu koliko govorim o lezbijkama pojedinačnim unutar feminističkih grupa koje su i antiratne aktivistke. Znači, to smo više, znači, to je jako važno. Nismo još uvijek bile subjekt pokreta. Nije bilo šanse, nije bilo prosto društveno-istorijskih uslova, klasična rečanica. Ništa, nikakav misterij. A to sa granicama,
To je, ovaj, to sa granicama je bilo da sam ja, meni je potpuno bilo jasno da ja se zovem Lepa. I onda ti dođeš kod srpskih policajaca i onda oni imaju uvek neki komentar. Znači, na to ime, obavezno. Lepa Brena, Lepa Lukić, i to je sve meni bilo jasno. I, ovaj, tako da sam se ja onda bila obično vođa puta, jel, pošto je uvek u tim grupama bilo žene koje su imali nesrpska imena i razne svoje životne priče odakle su stigle i strahove, jel, te granice, znači granice. Oh, to je strah na život i smrt, kao imaš da se kao da, znači, žene su imali tolike strahove da prelaze te granice jedno vrijeme odmah posle rata. Da, to je stvarno, zato što ti oni naprave, naravno, tu situaciju da ti, ako si, ne znam, rođen u Bosni i Hercegovini, živiš od 20 godina u Srbiji, imaš ime koje nije srpsko i sad prelaziš u Bosnu, znači ti je no, gotovo ovak se presu. Tako da, smo mi morali da, mi smo već imali razložene sisteme, ja, zato što sam ja već, sa ženom u crnom prošla, to je sećam, jednom su nas uhvatili, mene i Jadranko Miličević, policajci, zato što smo išli u Mađarsku, ja sam ona tamo bila žena u crnom iz Italije i se vi puste. I mi se vratno, znači oni su sve znali da smo mi otišli tamo, zato što tamo su znali da nisu njih pustili, oni ih nisu pustili, pa smo mi išli da ih se vidimo s njima, da uzimu te čokolade i te malo pohončiće se i pop. I kad smo se vraćali, ja vam kao, aj malo. Znači, oni ne znaš šta da rade. Ali ni ti ne znaš šta ne dovolje. Znači šta su stavili, dve prazne sobe, držali za dva sata, to je bilo, mislim, to je kazna. Dobro, ja sam mislila, joo, taman, vreme, oni mi dali neku talijansku knjigu, malo vežbu talijanske. Ajde, neko, nemam nikad vremena, volim da joj čitam, znači, što sam mislila, ajde, ako mi jednu kaznu mi strpaju za to, počitam te knjige već jednom, da sam uči, kako nisam imao vremena, čitaš ni 5 minuta, mislim, haos, no, non stop nešto ima, non stop, non stop. I ja kao, uživam, ja čitam. I sad, ajde, na razgovor, ne znam ja šta je bilo sa ovom drugom prijateljicom, dovo te mene kao, a ja imao ono ovako, ovde, znaš ono, nosila se ono ovako nešto, pa tu, to sam ja kao bila, ono, postupno to dalo snagu. I ono nešto me je pitao, ono, gde si bila, kao ti, ja sam rekao, mislim, oce, mama sa strane, znaš, kao ja mi kad spomenu, oce kao mama, kao mislim. I ono, jednom sad, ja tačno, a, ja njemu kažem, rekao, znaš šta, ovaj, šta se, i ono ovako se kao malo, onako stane, pa kada uzme vas i kaže, ovako malo oštro, a šta mi je tu? I ja kažem, ja kao ovako, eko znate šta, ja radim institut za psihologiju, i pritom čista laž, jel? Mislim se, kad ti lažeš, lažem ja. I ove, izvučam 16 olovaka, eko ja sam intelektualka. A drugo, ja istražujem koja je psihologija, policajac, tako kako ste vi. Ja tačno znam šta vi mislite. Jer oni od toga svi strahuju. Oni kad se kaže psihološki, ja to tačno znam, psiholog, odmah imaju, to sam ja već razradila dok sam stupirala, znaš, ti kažeš, ja sam psiholog, ti čitaš moje misli, da! Onima nekim kažeš ne, a nekim kažeš da. Dakle, ja čitam vaše misli, imam tačno sve šta vi mislite. Kad bi ja to malo, nemamo mi svi te, znaš, neko može, ima i takvih, ali to su pojedinačne žene koje imaju možda taj, jel, zato što imaju neki status ili nešto pa umeju, ali zapravo sve mi, to je samo strah. Znaš, tako da sam ja vežbala da dođem do toga, da ovo kažem, Miki, znaš, mislim. A vežbala sam još dok sam stopijela, znaš, i tako dok sam putovala sve te policajce da to malo, znaš, no, njih malo sreću. Da, tu je bio jedan od tih feminističkih skupova koji je bio u Makedoniji da bi se žene skupile iz raznih zemalja koje je feministkinja Jill Bender organizovala u Makedoniji. I tu se nekako dovukla jedna žena, mislim, uspela da stigne na žena iz Sarajeva, prošla kroz tunel i tako dalje. I sa namerom zapravo da dođe do Crne Gore, gdje tamo su joj bile čerke koja nije bila 2-3 godine, ne znam tačno koliko. I sad, pošto nisam bila ja, ali sam sve detaljno točuo da bi napisala krimi priču. Znači, onda su feminiskinje iz Beograda, pošto ona htjela da dođe u Beograd, da bi mogli iz Beograda u Crnu Goru, ali sa svojim pasošom nije mogla da pređe granicu između Makedonije i Srbije. To je bio problem. Znači, kako će... Znači, to su ratne feminiskinje, molim se, lezbijke i feminiskinje zajedno. Mislim, feminiskinje, kogoda su.
A ona se one, tri dana, znači njih tri, nešto drugo na konferenciji, mi se zvali da sedali i dogovarale se šta je najbolji metod, da li kolima, da li ovim, da li ovim, da li ovim autobusom, razumeš, kojim prevoznim sredstvima i kako da pređe tu granicu i smislili su da će uzeti kušet, jeli? I da će nju da stave na zadnje mesto, sve su podelile uloge. Lezbika sesa s telefona, koja je inače bila aktivistkinja Labrisa, ona će biti zadužena za blagostanje žene iz Sarajeva, sa bošnjačkim imenom, koja ne može da pređe granicu. A ove dve su pravile show, pošto su držale šešir, pile pivo, da zavedu hetero zavođenje, mila su hetero, hetero zavođenje ovih policajaca. Znači, razrađen scenarij, Miki. Znači, ono su se razrađivale scenarij. Kupile pivo, čipseve, smoki, džuđamidže, razumeš, cipele malo bacile, znaš, i tako to, znaš, sve to sada. I, ovaj, i sve su uradile po planu. Znači, ona je, lezbika sesa s telefona, mislim, ona je znala sistem sigurnog mesta. Ona je pričala ženi sigurno mesto, da ona ode na sigurno mesto u svojoj priči, u svom životu, na neko sigurno mesto u svojoj mašti. Uzela malo bensedina i žena je zaspala kad je došla granice i skroz se nije videla. I sad dolaze policajci, ove, nešto, o, jeste ovako, znaš, ono, šeširi pivo, splaše pivo, Bog te pita, uglavnom pođe jedna granica, ova druga, ovaj jedan kaže, nešto mi je ovde sumnjivo. I sve ovako, kao, maknite se malo da vidim, pošto obično i, znaš, ovi što švercuju, trpaju dole, ne švercuju ljude, ali švercuju, znaš, stalno neko nešto švercuva za tih godina, non stop. Nema ništa. I tako se prešmacovali. I to je bilo u stvari jedna fenomenalna priča, zato što je žena bila potpuno oduševljena i ona je izvadila, posle kad je došla do Beograda, novčanica od 50 maraka, jeli, koji htela njima da da, naravno, niko nije htela da uzme. Molim vas, vi ste mi spasili život, jer to je bilo gotovo, ne došao u Beograd i uzima autobus za Crnogorni igre. I onda je ona, pošto je umeđu vremenom pričala sa ovom lezbikom sesa iz Labrisa, shvatila da ona sad radi na ovom časopisu Labris, da skuplja tekstove. Ljubina Živković. I onda je ona na kraju rekla, dobro, ako nijedan neće da uzme ove pare, ja ću da ostavim ovih 50 eura za taj časopis. I to je užasno važno. Znači, to je taj moment. Jel? To je taj moment da je zapravo žena znači, koji nama, to su ti momenti koji su nama lezbikama važni. Znači, da ona je na taj način validirala njenu lezbijsku egzistenciju sa tim činom. Da, ja znam da si ti lezbika, dobro da si ti lezbika, hvala ti. I, znači, ono, hvala jednako svima, naravno, hvala jednako svima, ali, eto, u ovom trenutku, tebi najviše, odnosno, tom projektu najviše treba. Tako da to je bilo užasno, ja sam toliko bila odušena, sećam da je ona žena zvala nas i ja sam razgovarala s njom telefonom i to je bilo tako dirljivo da sam ja odmah sela i mogla napišem feminističku krimi priču. To je to, je. To je to. M je neposlušnost. M je neposlušna, mi je solidarna. Ludilo, mislim, pa što smo radili. A to je pritom jedna od žena koje smo prošvercovali. Zato što je bilo žena koje su švercovali non stop. Znači sa svojim pasošima. Paš na pasoš ima dvoje dece. A žena ima dvoje dece, beži u Mađarsku. Pa vozi. Razumeš, noću vozi švercovali. Znači to su svi radili. Se radi za vreme rata, mislim, to je sve važno, znači to smo radile non stop, mislim, prosto ti je bila dužnost feministkinja da švercaš, da lažeš policajce, da, mislim se, jevi ga, kad sam morala da lažem da sam lezbika, nešto da slažem policajca, mislim, izvinimo, to mi je dužnost, to mi je etička dužnost, razumeš, da njega, da budem ja iznad njega, neće on da bude iznad mene, mislim, pa ga ću njega koliko hoćeš. Znači ovako, imali smo prostor Arkadije, ne, imali smo mogućnost da se skupljamo kao Arkadija, nismo imali prostor. Tako da smo onda, u početku možda nismo imali prostor, ali kad su počele feminističke organizacije da dobijaju malo para i svoje prostore, onda smo se skupljali u tim prostorima, na primer, Centar za ženske studije, Autonomni ženski centar i Žene u crnom, tu smo
ali najviše smo bili u prostoru Centra za ženske studije. I, i onda je tu, znači, već je bilo više lezbijki nego što je bilo na početku, zato što je i feministički pokret se malo razvio antiratno, znači, mi smo se više organizovale, imali smo ove instruktaže za rad na SOS telefonu, i tako da je bilo više lezbijki nego na samom početku. I negde tako 95. smo bili u tom prostoru Centra za ženske studije, ja sećam tako petkom smo se sastavili, svakog petka smo se sastavili i onda bilo je otvoreno jeli, za gejeve i za nas i već je bilo nas više nego gejeva i onda smo mi držali radionicu na samostalnom položaju, to su mi najviše najbolje znali. Coming out, jedan dan, pa podosta nas, tako pa cela soba, bude nas po 20-25. Pa onda, ne znam, te zajedničke teme koje su i za gejeve i za nas, ne znam, odnos s roditeljima, pa onda oni koji su zaposleni, svašta smo tu čuli, stvarno bilo je fantastično. I onda mi smo neke od nas rekli, mi hoćemo da imamo lezbijke bez gejeva. I onda smo predložili, ajde jedan petak, samo vi, jedan petak samo mi, jedan petak zajedno. Ne, kao mi volimo kad vi držite, mi ćemo da dolazimo, vi to se ajde radite, ne. I je što se dogodilo, petak samo za gejeve, nema nikog. I tako više petkova je bilo da smo mi shvatili da nema nikog, onda smo mi rekli, ja, mi se izvinjavamo, ali mi ćemo onda da uzmemo sve petkove, a vi se organizujete negde drugde. I tako je mic po mic stvari ispalo da smo mi onda od tih, od lezbijki napravili Labris, krajem 95. godine. I nam je bilo jako važno da imamo svoj prostor, da možemo samo da... I onda smo krenuli zapravo da radimo svoje radionice i to je bilo stvarno nezapamćeno, mislim, od koje to važnosti bilo da samo mi pričamo koje su naše teme. Mislim, ne mogu ti opisati, na primjer, niči tema emotivna zavisnost. Pa to, šta se tu čuo? Naravno da sam zamisla, šta ti misliš? Da ona može pogledati drugu ženu? I ovako, i mi kao, jo, šta je sad ovo, da što je bilo feminiskinja lezbijki i bilo neki koji su tu dolazile, koji su imale onako dosta jednu macho koncept, kakva ona treba da bude, ne smela da pogleda drugu ženu, mislim, to je haos bilo, znači haos, baš stvarno. I tako da smo mi puno tu, onda, znaš, onda ti ispituješ sebe, ispituješ ne tako da. I to je bio Labris, znači tu smo onda mi krenuli s Labrisom. Isto je važno za ovih te godine, znači stalno imali podršku lezbijki iz drugih zemalja i već smo krenule da se pojavljujemo u inostranstvu kao lezbijki. Tako da je ta bila famosna svetska konferencija žena u Pekingu koja je okupila 40.000 žena iz celog sveta. To je bila stvar, 95. I bilo je zvanični deo gde su države imale svoje zvaničnike, ali država Srbije nije imala svoje zvaničnike i je tada bila izbačena iz Ujedinjenih nacija zbog politike srpskog režima, agresorske i tako dalje. I mi smo kao mislili super, ali smo mi bile tamo, nas je bilo 15 najmanje. Ali ono što je bilo fenomenalno, dve su bile, dobile grant da i, znači, plaćen im je bio put da predstavljaju zapravo našu lezbijsku grupu. I to je bilo potpuno fascinantno, ja ne znam da su neke druge istočne zemlje 95. već imali svoje... Zato što recimo ja sam bila tamo, ali sam ja bila kao deo autonomnog ženskog centra iz nekog na drugi način sam bila, aj recimo, finansirana. Tako da je to bilo nama važno, a mi smo onda tamo, znači, recimo, ja, to je isto, šta su ti slojevi, ja to nikad ću zaboraviti. Znači, pazite, dve nedelje smo mi, znači, na nevladinom forumu, znači, moja tema je seksualno nasilje i žene u ratu. I ja prepodne, znači, ima 20.000 radionica za tebe nedelje. 20.000 radionica, to je knjiga sa spiskom radionica koji ti moraš sat jedan ranije tog dana da vidiš šta je da bi zaokružilo gde i kako da se snađeš. I eto, sve dete, znači, ja prepodne idem na radionice nasilje nad ženama u ratu, osim Afrika, Azija, sve to, i seksualno nasilje. I popodne idem u lezbijski šator da sednem, da dođem sebi, da vidim svoje prijateljice. I naravno sve su me jurile, jer ja sam bila jedna retka lezbika iz istočne Evrope, idi ovamo, idi ovamo, pres konferencija, tako dalje, tako da sam imala totalno aktivno, potpuno fantastično. A onda uveče, posle večere, ex you.
Znači, to je bilo totalno ludo. Znači, mi smo uspjele nekako da se skupimo, da svaki dan koja god sretne neku drugu iz neke eksiju zemlje, kaže mi smo u tom i tom restorančiću, to su male, to su u privatnim kućama siromašnih Kineza, oni u dvorištu napravili od svojih soba zapravo stolove, i da bi, što nas je bilo jako mnogo, mislim, kako se iskoristili priliku, i tu su kuvali, mi smo tu dozili, jel? I svako veče eksiju imao jedan, na jednom istom mjestu, mi smo na kraju bili, ja ne znam, 30-ak, to je bilo ludilo, to je bilo totalno djeljivo. Znači, to je bilo užasno djeljivo, zato što je taka žudnja bila za nama da se susretnemo. A to je bilo zapravo posle Srebrenice. I žene iz Bosne i Hercegovine nisu mogle ni da govore. A onda je zapravo bilo, dok je Kosovo već tražilo nezavisnost, i oni su imali svoju neku delegaciju, kako su oni govorili, vlada u senci, isto tamo, ali su onda feminskinje bile s nama i govorila, nemojte nikom da kažete da smo mi ovdje s vama sa ex-u, zato što su kao ne smeju da se druže, pa je sve tako bilo, svi smo se družili, pevali smo sve one pesme od ozgo do dole, i to je bilo ono kao da, znači kao da, eto, da, bilo je stvarno fantastično. Znači, mi smo totalno znale u isto vrijeme i koji su zločini uradili, ko šta je uradio i šta mi radimo i koja naša je ideja o kakvu mi države želimo, i bez bilo koje vrste ugnjetavanja. I onda smo jedino mogle da imamo taj kao svetlost te utopije tu dok smo zajedno i dok jedemo u kinesku klopu koju niko živi nije ranio, nikad nije jeo, pa pogotovo sa šta pićima. I da, nikad ću zaboraviti jednu Bosanku, posle 6. dana rekla, ja ne mogu više, i nestao. I nema je, nema, i su plašili šta je bilo, odolazim na Bosanku, šta je bilo. Išla sam da kupim malo majoneza. Kaže, jel mi se majonez? Mislim, tako, to su bile i momenti, ja. I, ali to je bilo, znači, da smo mi, znači, just užasno važno, da smo mi bile zajedno, a bili smo deo sveta, znači, mi smo deo sveta. I to je strašno bitno, da si stalno, sam ja to govorila i posle, i stalno podsjećala nas. Svaka mala stvar koju lezbijski pokret i feministički pokret uradio u svom malom mestu i velikom mestu je deo svetske priče. Onda mi dođemo na to mesto i pričamo što je tu. Tako sam ja, stalno je bila između ratova i lezbijske žudnje. Između ratnih zločina i lezbijske žudnje, i to nekako sam gledala kako to paralelno da to je bilo to je bio Peking. Bilo je da je jedna lezbika koja je stalno paralelno bila smo zajedno. Znači, nas nekoliko lezbiki je bilo u žarnom crnom antiratu i antimilitarizmu. To je bila Štefi Markunova, koja je zapravo znači, bila obožavana od svih nas, ona više nije živa. Pisala pesme, poeziju i tako, kroničarka našeg doba. Znači, pisala je, ona je bila fascinirana, zato što je ona pre nego što je nas slučajno našla, zapravo bila domaćica. I to nije ni znala da je domaćica, dok je nije pročitala Simone de Beauvoir, Drugi pol, i onda je došla jednog dana kod mene i rekla, ja sam pročitala Simone de Beauvoir, ja sam domaćica, ali ja sam lezbika, ja sam pesnikinja i domaćica. Ajka se stavi. Ali njoj je bilo ključno da ona uopšte prihvati to što znači domaćica. Znači, udata žena koja je zapravo nije bila zaposlena. I koja je imala dvoje dece i kuvala. Koja nije toliko kuvala. Tako da je ona onda, pošto je imala totalno fantastična pesnikinja bila, zapravo pisala pesme, sve što smo mi radili, stajali, išli, razne dogodovštine i feministički skupovi na kojima je bila, mislim, upisala u tri svoje knjige. Jedan od događaja sa njom je bilo da smo mi 96. kada se završio rat u Bosni i Hercegovini u februaru, pa smo onda negdje u maju, ne znam tačno, ženska organizacija iz Bosne i Hercegovine napravila veliku žensku konferenciju međunarodnu koja je bila u domu
Ljeljana tamo u sred Sarajeva i onda smo mi imali veću delegaciju u autobusu koja je okupila i žene sa Kosova isto i puno nas. I puno je onda bilo žena koji su zapravo zajedno samo trebali da dođu u Bosnu i Hercegovinu i su se plašili, su imali tamo rodbinu, imali su bošnjačka imena i nisu smeli da pređu granicu pa 5 godina, pa su bili užasno uzbuđeni i užasno u strahu. I prvi put smo prelazili to što bi bila granica kod Zubarnika, nije se ni znao šta je granica, znači nismo ranije ni prelazile to. I onda sam ja bila jedna od tih vođa puta, jer ja sam jedina koja nemam nikakvu problematiku, nisam ni izbjeglica, srpsko ime, sve ta klasika. I sećam se taj policajac pitao ko je vođa, ja sam, i onda on me uvedeno u tu improvizovanu onu meta, aluminijumsku kućicu za policajce, jer mislim je tu ranije bila granica. I ovako mi ubaci u prazno, samo nemam ništa o sobi. I na stolu, neka krive, kako što je? Ono, znači, gluvo, neka vrućina, letnji dan, i stoji knjiga koja štrči Žene komete. Štefi Merkoli, koji je što je poznato, što je poznato. Ja shvatim, kasnije shvatim, da je Štefi zakasnila, spavala se. I zakasnila naš autobus, uzela sledeći autobus, pametna je bila, koji je došao pre nas. Iz kod nekog razloga. Da su naravno nju izvukli iz autobusa, jer je nije imala ići prezime. I da je ona krenula sa knjigom. Ona je držala knjigu, mislim, zbog Miške, prvi pa se prepišavala. I to su za nju klinici, znači to su deca. Znači te pomladi policajci, nasilnici, vojnici, kriminalci, sve to, sve ona to zna. A ona isto tako je bila, potpuno je svesna bila svega, da ona zapravo sada ima životnu ulogu da razgovara sa tim predstavnicima te omrežene vlasti koje ona ne podnosi, jer je žena crna. I da ona uzima ulogu dvorske lude. I ona ima, a savršeno dobro znajući da dvorska luda govori uvijek istinu. I ona kaže, ne mene pitate šta je radi? Pa ja pišem o lezbijskoj poeziji. Pa vidim. Kao, uprilike, ova je stara baba. Ona ništa, ona sve, ona to zna. Znači, ona je posebno prepričala kako ona njemu opisivala šta tu u toj knjizi ima. Znači, to su sve pesme koje slave ljubav između dve žene. Ako možda ne znate šta znači lezbijka, to je kad se ljube dve žene. To je jako lepo. Znači, taj tip šta god je hteo da je pita, više je zaboravio šta je hteo da je pita i pustio, a ona njemu na poklon, daću vam na poklon, ostavila knjigu koja je tu naravno stala kad sam ja došla i ja sad stojim u praznoj sobi sa Štefićinom knjigom koja je sjaj, to nikad ću zaboraviti stvarno. Jo, Štefi, maše mi sad ne. Znači, Štefi je bila s nama zajedno, znači to je 96. U avgustu smo mi imali još jedna skup žena od Crna, ženska svoj danas protiv rata. I tu su me javile, nešto malo pre skupa, Rachel Wareham, to je jedna aktivistkinja iz Britanije koja je tada radila na Kosovu, i Bale Rogova koja je isto feminiskinja, lezbika i aktivistkinja iz Kosova. One su se javile Žucu, ženom od Crnom, i rekla je mi dolazimo sa celom našom ekipom jer nas dve hoćemo da se venčamo, da napravimo ritual venčanja na antiratnom, antimilitarističkom, međunarodnom skupu žena od Crnom. I to je, mislim, dakle, one su došle sa svojim drugaricama, kolima, ne znam koliko kola. Nisam i dolazimo, to je bilo Novi Sad, neko ribarsko ostrovo, to se prosto tako zove jedan deo, koji je malo odvojen i ima bungalove. Znači, mi smo skroz same tamo, to su super zapravo bilo. Mislim, nisi nikad sama kad si mislim, u režimu, znači, kelneri su svi špijuni, mislim, sorry, nema tu nikakve samoće, mislim, ali izdvojeni smo iz grada.
I onda smo, ja i još jedna Italijanka koja je imala savršeno puno kreativnosti, više nego ja sam organizovala na Bujnu maštu, napravila citao scenariju šta će biti na toj venčanju, kako ćemo mi da napravimo zadnji dan, je li to? I on nikad će zaboraviti, došla i Bala je ovako kao stavila rakiju na sto, ovo ćemo da, kako ono kad se počasti, znaš ono kao kad ima, kad je nešto svečano, pa onda kao svi piju jedno te isto umjesto šampanjca rakiju. Ja kažem, i Bala, srpsku rakiju koju piju muškarci, koju, znaš, jer meni je ta rakija vezana za te Srbe, mislim, tamo neki. Ja rekao, rekao, razmislit ćemo malo. Ona kao, dobro, aj važi, kako ti hoćeš. Znači, mi smo smislile, nas kreatorke, mislim, toga, da to piće koje se, da se nazdravi, piće za nazdravljenje na tom ritualu, nam je pravila Rija Komec, to je znači naša lezbika drugarica feminske iza, ona je imala neki japanski čaj. Znači, ona je došla žena opremljena svojim kolima da kampuje, jeli? I imala je onaj mali, ono što smo posle imali kad nije imalo struje, jel? Onaj mali plin, da, plin jeste, pa i mali neki sud. I ona je znala, od Jadranke dobila koliko osoba tu ima, 132 ili već koliko. I ona je mic po mic skuvala tu vodu i sipala u one male, prvo morao te japanski čaj da se slegne, pa da se ohladi. Znači, to je, kako ti kažem, ukus koji nikad nisi u životu probao. Znači, ti znaš šta je japanski čaj, mislim, to ne mogu da ti opišem. Ti ne znaš da su tu gljive unutra ili alge, ili ribe, ili biljke, ili šta je tu bilo, ti to ne znaš. Niti iko znao ko je pio, šta je pio, razumeš? I on stavio na male plastične, ja vam to organizovana i uglavnom to je bilo ludo. Znači, venčanje je bilo ludo, zato što nisu žene znali, znači tu sad stoje puno žena, mi to sve super organizovali, imamo sve na četiri jezika, albanski, srpsko-hrvatski, pa onda italijansko-španski, malo engleski, sve to meša, imamo sve žene koje prevode francuski, ili Laurence i tako. Sve to ide, pokloni se daju, onda ide šote, jao, onda kreće šote, ne, i sad, posle ja saznam, pošto ja sam tu bila dosta uzbuđena, no baš Stašo, šta si tamo izagovori, kaže Stašo, znaš šta, kaže, tu prolaze špijuni Miloševići i koji se ne misle, šta je ovo, onda ovako kaže, pa pozorišta predstava. Onda kaže, izbjeglice, šta će oni bolno, šta, gde su oni upali, šta je ovo bolno? A ove micice, sve sa vencima, onda bacaju onu, imaju cveće, bacaju cveće, ove vrište, bacaju cveće, razumeš? Znači, venčanje, nema labavo, razumeš? Ko je šta razumeo? Haos. Dakle, haos. Znaš, ono, priredba. Da. Ove koji su bile izbjeglice, njima je reč bila priredba. A ovima je, koji su, ne, polično presto. Dobro. I onda kreće muzika, pevaju bosanke, naravno, mislim, za neke ljubavne pesme, pa preuređene malo, jel? I kreće tras, prolama se nebo, i kreće pljusak. I mi kremo vrištimo. Dakle, vrištanje, znači, Štefi je rekla veštice, nema šta, mi smo bile veštice u znači, ja sam skakala kao nikad u životu, ja sam nešto sam više ikad skakala, znači, ti si na otvorenom prostoru, nema niko nikad, niko da ne čuje, znači, otkačile smo totalno bile, i ja, pljušti, i sad malo je bilo samo pokriveno gde su ti zvučnici, ne znam, sva sreća da je tu bilo nešto pokriveno, uopšte da je ta muzika se uopšte čula se. Brak, nema nigde nikoga i mi vrišni, znači to je, dakle, nikad zaboravio, znači niko od nas nikad to nije zaboravio, znači mi smo, znači, mlade i stare, dakle, Štefi je igrala ko da ima 15 godina, razumeš, ja sam mislim, to je bilo potpuno nezaboravno, nikad zapamćeno, a pritom smo imali tako fantastične te momente da je to bilo jedan međunarodni kontekst koji je bio antimilitaristički, koje pritom razne stvari uklopio. Znači, recimo, poklon od Španjkinja, one su se pripremali dva dana, neki
za taj poklon. A poklon je bio ovako. Znači, oni su neku njihovu poznatu pesmu stavili u svoje reči koje su pritom na španskom koje niko nije razumeo. Oda ljubavi Rečela i Baleto, sve možda ćemo imati taj prevod, ali niko nije stigao sa to nešto da prevede. One su pevale i to je jedan glas bio. A drugi glas, kao grčki hor, su bili tri muškarca, toga je dva geja i još jedan. Tri geja i još jedan, i trojica i dvojica. Koji su kao grčki hor iz pozadine, to je druga dirigentkinja, španjkinja njima dirigovala. Žene u crnom, mujere za negro, dole i nero. Žene u crnom, mujere za negro. Oni su, pazi, muški glas je ta pozadina, a ove imaju glavni tekst, znači... Znači, pazi, mi smo bile iznad, nema šta, mislim, svet je naš, makar u tom malom trenutku. Znači, to je ta utopija koju ti zapravo živiš u tom trenutku, jel? I to je ta sreća, i to je ono kao izmaglica, ti si to. Znači, mi smo u stvari od 97. imali čitavu seriju lezbijskih nedelja. To je prosto fascinantno, zato što smo lezbijske nedelje krenule iz jednog opet solidarnog čina. Lezbijke feminiskinja iz Italije, koje smo neke od nas poznavale od ranije iz raznih nekih tako susreta prethodnih. I lezbijke iz Italije su godinu dana ranije imale famoznu Settimana lezbika, znači lezbijsku nedelju u nekom ograđenom prostoru, 7-5 dana, mislim, raj, znači samo za lezbike. Znači, oni su iz feminističkih, političkih razloga odlučile da skupe novac za nas 12, iako to uopšte nije međunarodna konferencija, niti uopšte skup međunarodni, nego samo za Italijanke. Zato što su osjećale da moraju da to urede kao dug, jeli, ratu i tome da su oni, Jugoslavije, njihov prvi granični, jeli, sused i tako dalje. I to je bilo stvarno, mi smo pali u nesvest, mislim, mi smo samo sedali i uživali, znači sve oko nas, samo polaze lezbike, ovakve i onakve, prijepodne uveče, znači, ja ne mogu vam opišem, to je kao dođete ovaj, 5 dana, ste se izmestili skroz iz bilo kakvog hetero društva, znači vi kad uđete tamo i ima mali onako, sedi jedna žena na nekoj improvizovanoj stolici i piše Lesbo Bank. Lesbo Banka, Lesbo Banka na italijanskom, i sad ti imaš neke lire, još su bile lire, ti možeš to da zameniš u papirić koji su one istekle i napisale Lesbo novac, ne znam šta. I samo sa tim papirićima možeš da kupiš nešto, pošto bile su one lezbijke koje su prodavale na neke nakite knjige, bilo i tako dalje. I ove, i to je prosto, ti znači uđeš u jednu lezbijsku državu, mislim, ne državu, pošto nije država, nego eto, sad kako bi se to rekli, jeli, zajednicu. U kojoj, mislim, ne znam, lezbijka, tad sam pripravila lezbijku šamanku. Šta je šamanka, mi došli iz socijalizma, ne znam šta su šamanke, znaš, one nešto, Miki, bajaju, idu neki baloni, mi svi ovako mašemo balonima, ja kao daj da se skoncentrišem malo, ovo su rituali lezbijski, znaš ti sad, ako ti dođeš iz države, iz istorije, gde nema rituala, ti znaš šta je ritual, ti moraš da daš smisao tom ritualu tebi, onda sedi, staviš i ne znaš šta da radiš, znaš, ja kao ajde, koncentriši se, mi ćete, koncentriši se, sve divne lezbijke stoje i ti s njima, maši, kaže, ode, kaže, nešto u vazduh, pustite, kaže, sve vaše negativne energije, otići ću u vas. Rekao, kako će da odu, ja, meni roditelji, fizika, Miki, sve, 24, ko će da ode, vam, šta ti je, ja, ajde, i tako, mislim, nije baš bilo jednostavno, moralo je to da se hendluje, znači. I tako da je, mislim, haos je bio, zato što sve su one to organizale da zajedno same rade, bez, nije bilo še, znači to godinu danas one dogovaraju, znači savršeno su bile feminističke organizovane i sve su radile, naravno, volonterski, aktivistički, jedino nisu mogli naći u Lezbikovići kuvaj. Samo da znate, to je istorijska činjenica. Znači, tu su bile mame koje su platili, ja tu su jedino malo para što su skupili, nisu ni imali para, oni su imali 2-3 donacije za poster i grad im je dao taj prostor za neki dan.
Znači, niko nije tako. Apropo, koji šta. Tako da je to bio jedan san. I onda su lezbike iz Slovenije rekao, wow, mi pravimo lezbijsku nedelju. I onda su one, to, tada je bila lezbijska grupa Kassandra, feministička lezbijska grupa Kassandra, i mi smo već, znači, imale Labris od 96. I onda smo, one su rekli, mi ćemo na najlepšem mjestu u Sloveniji, to je Pohorje. I one su tamo organizovane i mi smo onda došli iz Hrvatske, iz Srbije, kao ludilo, mislim. Znači, ko niko nije bio u Sloveniji, ko bi u Sloveniji od ove mlađih generacija. Šta je Slovenija, mislim, i tako. Tako da je prva lezbijska nedelja bila... Znači, prva lezbijska nedelja, znači, bila je ostavi još jedna prekretnica, stalno imam neke prekretnice. Znači, zato što je to još jedna prekretnica bila. Ja, pazi, mi smo se viđali na feminističkim skupovima što su bile prekretnice. Pa smo osnovali Labris pre prekretnica. Ali sad ti viđaš lezbijke, samo lezbijke, iz tog tvog regiona. I šta smo mi, mi smo zapravo onda imali neki plan za radionice, onda smo došli napolju, ne, i kao šta ćemo sad da radimo. I onda je jedna, ja ne se znači koja je ingenijuzna ideja imala, i rekla, ajmo mi malo tamo u šumu, da se uzmemo za ruke i da pre svega govorimo reč lezbika glasno. Znači, mi smo se skupile i ovako smo se držale, znači na 43. I onda smo govorili glasno drveću i nebu lezbika. Da bi mi mogle zajedno samo sa lezbikama i lezbika i, znači, i hrvatsku i slovenačku verziju i makedonsku verziju, bila jedna iz Skopja. Znači, govorili smo glasno, sve u isti glas, da bi osjetile snagu da je to što smo mi lezbike fenomenalno, fantastično, dobro, da je sve okej, okay, da smo mi dobro i da smo mi dobro sa tom prirodom, da smo dobro jedna s drugom, ali to ne možemo same. Da mi ne možemo, ne može nijedna lezbika sama u svom malom mjestu da kaže, super je, sad je lakše zato što ima ove internete, jel? Pa može da dobije tu pozadinu, neku, može da dobije podršku i, jel? Povratnu informaciju da je to okej. Okay. Ali tad nije bilo ništa od toga, tu i tamo. Ovo što smo malo radile mi. Tako da je to bilo potpuno jedan fascinantan događaj, da se sećam da su nama suze išle na oči. Ja mislim, znaš, ti to kao nešto plačeš, jel? Znaš što... A stvari si radosna. Jer ti nisi sama i ti si s drugima i to je to, jel? I onda, da ne pričamo o raznim radionicama, mislim, i tada je Štefi Markunova imala svoju istorijsku večer poezije, gde je ona, njena omiljena pesnikinja je bila Marina Cvetajeva, tako da ona Marina Cvetajeva prosto nama nikad u životu nije imala šanse da samo lezbijkama, ona koja celog života prevodi sama lezbijske delove, traži, ona znači, ona je istraživačica Marine Cvetajeve koja unutar njenih tekstova traži gde ona ima deo, gde su delovi koji mogu da se pročitaju da su zapravo ljubav prema drugoj ženi. Pošto se znala i ona znala i znala se u principu da je Marina Cvetajeva imala jednu ženu sa kojom je bila, koja je bila zaljubljena i zajedno su bile zaljubljene neko vreme, možda par godina. I to je, znači, ona je taj deo nama iznosila i te rečanice, gde je ona, šta i kako, mislim, tako prosto fantastično, zato što smo, je ona bila srećna da je prvi put u životu, znači, ta domaćica je prvi put u životu bila samo sa lezbijkama i imala je šansu da ono što najviše voli, a to je poeziju, nama da na dar i da nas zapravo, prosto to se kao slivalo se, ta sreća. Sreća, ta sreća, jel? Sreća, totalna sreća. Znači, sve to vrijeme idu moje ljubavne priče. Znači, to sad kad se svede ovako, kad se malo samo sumire, znači, to je ili si zaljubljena ili patiš. Mislim, to je klasika, jel? To je
to je lezbijska klasika, mi to zovemo ono kao detinjstvo, znači ono kao mladalaštvo, znači lezbijsko mladalaštvo, znači stalno si, nešto je stalno, nešto ima i uvijek ima neka treća koja dolazi ili odlazi ili se nazire ili nije još otišla do kraja. Mi smo to zvali, imali smo razne nadimke kao tri tačke, to je eks tri tačkice, jel? Eks tri tačkice, znači otišla ali nije baš, znači sad i ona se pojavi, oh, kao eto nije još otišla, znači stalno je nešto bilo, stalno je nešto bilo, tako da je to trebalo stalno hendlovati posao, aktivizam, lezbijske priče, pa onda ne samo moja, nego mislim, jel, i ove druge sto isto samo, znači one isto ili pate ili su zaljubljene, znači nema ništa drugo, mislim, nekako taj period kad je kao sve okej, okay, a vi ste zajedno to, ja ne znam, koliko to, posle više, ne znaš, na primjer ti pitaš devojku koliko dugo se vas dve rastajete. A ona, na primjer, kaže, one su dve godine zajedno, ali još prošle godine su počele da se rastaju, pa se još nisu rastao, mislim, to je top, mislim. To su klasične lezbijske priče, da? Tako da je, tako da je to bilo, ja sam... Nekad kad postao nazad, kao pomislim šta je bilo te godine, samo znam da li je bila ova, ili, znači po time s kojim sam devojkom bila, jer dok je bila iz Budimpešta, onda ona donosila, by the way, jel, donosila stalno, ona je stalno sa dve torbe donosila za izbjeglice, za ove, onda ja se sećam koja je to prilike godina, jel, znači ona je donosila, pa je onda došla ona iz Njujorka, pa je ona bila u Beogradu, ja znam koja je to godina, jer je kraj 95. pošto smo išli zajedno na neki međunarodni skup žena u crno, ne znam gde, tako da je sve to tako bilo, a onda kad je ova me napustila, onda sam plakala, znam tačno koja je godina. Tako da je to sve bilo znači deo te priče kako, kako ti da živiš, koji je, mislim, u jednoj sredini koju zapravo, mislim, nemaš puno iz kome da pričaš, a ipak imaš neko. Znači, ipak smo imali, znači, krajem već 90-ih je već bilo drugarice koje su bile lezbijke i koje su mogle da, s kojima mogle da se razgovara, tako da je užasno važno. Ali sve je nekako, nikad imaš tamo utjecaj, ti nije nikad dovoljno, jel? Jer ipak ti izađeš na ulicu i ništa nije, ništa nije tvoje. Tako da sve ove koje su recimo imale neke inicijative lezbijske kasnije, znači ona kraj je postala Abisa, je bila deva inicijativa, znači knjige, štampanje knjiga, mi smo štampali Štefićine knjige, štampali smo Abis novine, to je bilo ključno, mi smo onda prevodile feminističke lezbijske tekstove za feminističke sveske, znači mi smo i feminističke, znači ja ne budem opišen, 90. godina, kad bi mi sad stavili koliko smo mi izdale, znači mi, feminističke, feministkinje, SOS Telefon, Autonomni ženski centar, Žene u crnom, koliko smo mi knjige izdale, prevele, ja mislim da je bilo od 1-2 metra. Samo pojedinačne knjige, znači jedan ga opšte, znači, imali smo izdavačku, feminističku izdavačku, to su knjige, po 3-4 knjige godišnje izvoze. Znači, to je non stop, znači, mi smo, ili su one pisale, pa su štampale, ili smo prevodile, žene u crnom su svake godine, ne znam koliko izdanja raznih knjiga, telo su krenule pričati s izbjeglicama, telo, znači, stalno nešto bilo. Mi smo u Autonomnom ženskom centru isto stalno štampale, imali smo te neke pare, donacije, pa onda stalno nešto štampaš. Tako je bilo potpuno fascinantno. I mi smo izdavale feminističke sveske sa fantastičnim feminističkim tekstima koje smo uvijek ubacivali neke, uvijek je bilo lezbijskih tekstova koje ti kad pročitaš, razumeš, onda smo imali radionice, sećam se tog teksta, Adrian Rich o laži, o istini i laži u lezbijskom odnosu. To, Miki, mi pravimo radionicu u Labrisu, kao ovako, kao ide, znaš, ide kao radionica. A i B su u dugotrajnom lezbijskom odnosu, već nekoliko godina. B se zaljubi u C dok je još u ovom odnosu. Ako si ti B, šta bi radila? I ako si C, šta bi radila? Znači, to je... Znači, tog haosa, pošto je bila feministkinja i uvijek je na radionici bilo neki koji su tu došli prvi put, koje su iz tog nekog hetero sveta, koje zapravo razmišljaju isto onako kao klasični muškarci.
jel? Nažalost. Ali to isto je jako važno, taj susret da ti vidiš da zapravo ima onih feminista. Mi smo nekad mislili da su sve feminskinje lezbijke, lezbijke feminski, ovo što nema bavio veze, znači javno je malo. Ja se nikad ću zaboraviti ta radionica, tva tri po sati, tu haosa, ona haosa, razumeš? Dođe ovo jedna ovako ko šerifkinja, nikad nisam na kodak se pojavila. Šta je, ko, kako je tu pitanje, molim se. Ja sam, ja sad ja sve kao nežno ponavio, jedva da, znači ono kao, znači, ovaj, u dugoročnoj si vezi i sad imaš, šta ćeš ti da kažeš, koji ću kažeš šta da kažeš, koji ću šta da kažem, kažeš, zato što me nemaš namere, ne, nema problema, ajde dalje, kažeš, pustite mene. Znači, to je to, ja ću da imam nju i imat ću nju i nikom ništa neću reći. Onda dođe druga feminiskinja, stopostavna. Kaže, kako misliš da ja imam ovu treću? Kako ti misliš da ja, ako imam vezu sa ženom, uopšte imam neku drugu? Kako si ti to uopšte mislim? Ljutam ona, šta ti je? Samo što to je sevalo. Dakle, to je sevalo. To, dok je taj krug prošao, dakle, ja što to nisam zabažala, ali ja ti obažem, ja se neću, mislim, uzbudljivije radionice, znaš. A pritom sam ja to sve uradila, moja ideja je bila, zato što je jedna od naših drugarica imala takvu situaciju, ja sam bila mrtva besna. Ali onda, onda sam ja uvela drugi krug. Znači, ti si u toj situaciji, imaš, već imaš ovu B, a ti si C, drugarica, od ove, neki sad od njih, jel? Ili od ove treće koja je ostala sama. Šta ćeš ti da kažeš? Koja je tvoja odgovornost? Oh, haos. Šta ćeš? Gde ćeš? Znači, to je, znači, nikad kraje. Šta si? Ma onda ova jedna, znaš šta, kak šarik. Šta ti mogu neko teže pitanje da postaviš? Šta je sad tebi kao? Kao šta je tebi? Šta mi zoveš? Kao šta ćeš ti sad? To je, mislim, užasno važno. Jer mi smo, a mi smo pritom delali feministički tekst od Adrian Rich, koji je govorio da ove, slaži perpetuiranje patrijarhalnog odnosa muškarca koji zloupotrebljava moć i da zapravo istina donosi više istina. I da je važno da nađemo način na koji ćemo, na koji ćemo da iznesemo to našoj partnerici, da imamo ili se već nešto događa, ili imamo nešto sa tom drugom i da, to, da su to ključne stvari, jer mi pravimo neki drugačiji svet koji neće više ponavljati ono što se nama događalo, da smo mi stalno bile te žene koji su muškarci varali sa drugom, trećom i četvrtom i ja, su smatrali da uopšte ne moraju nama ništa ni da kažu, zato što ko smo mi, mislim, žene, supruge i ostale. I to su bile ključne stvari, znači mi smo pravili nove vrednosti. Mi smo stalno insistirali, mi feministkinje lezbijke, posle u Labrisu. Ja se nikad ću zaboraviti diskusiju na našem bordu Labrisa. Znači, opet Milošević, 96.7. Već smo tad imali Labris. O tome kako da napravimo politike rada. Znači, imamo dokument o politikama rada. Mi smo sat i pol diskutovali o tome kako da formulišemo da jedna lezbijka koja je deo Labrisa, ako radi ako radi neku instruktažu ili neki seminar ili iznosi neko predavanje ili facilitira drugim lezbijkama, da ona ne sme od tih koji su tu ni jednu da zavede. To je bilo jako komplikovano. Pa ko sme unutar Labrisa i šta je to uopšte znači zloupotreba moći unutar Labrisa, zato što svaka lezbijka dođe s tim da nema moći. Jel? Jer je ona žrtva patrijarhata. A mi sad hoćemo da kažemo jeste, ali mi, ako smo u lezbijskoj grupi, mi zapravo imamo moć. I to je onda ključna stvar. Mi zapravo imamo moć jer smo aktivistkinje. I u tom smislu imamo određenu moć jer smo aktivistkinje. I ako dolazi druga lezbijka koja je totalno zbunjena, nema pojma gde se nalazi, i ako sam ja tu autoritet koji sad širi neko znanje, ona gleda mene kao autoritet, pa, znaš šta, ja jedino što mogu, to je ako one koje odluče da dođu na radionicu, na primjer, iskustva, znači onda one su već došle i onda mi sad imamo temu, na primjer, svaka ispriča jedan i par događaja, neke nepravde koje su one doživile zato što su lezbijke i zato što su žene, ali onda imamo striktna pravila, to je jako dobro. Znači imamo striktna pravila da se ne tumači iskustvo drugog, da svako iskustvo je jednako vredno. Znači to je ključno, svako iskustvo je jednako vredno.
Šta to znači? Znači da ne poredimo bol. Nema hijerarhije bola. I nema ni hijerarhije sreće, ako ćemo toliko. I to je onda nešto što se uči tokom vremena. Zato što u patrijarhatu je sve hijerarhizovano. Sve. Imaš lepšu ženu i manje lepšu. Ne postoji lepša žena. Znači, žena, mislim da je lepša žena. Zato što svaka žena ima unutar sebe svoju svetlost, svoj žar, jeli? I svoju u duši nešto što je biser. Jeli? I sad ja mogu u susretu to da otkrijem i možda mi ostane tajna, jel? Ali, šta to znači ima ovakvu frizuru, nema ovakvu frizuru? Znači, to je patrijarh, znači, to je jedan sistem društveni koji je baziran na mržnje prema ženama i na mržnje prema svima koji su različiti. Taj prvi period od 2000. godine, da 2000-te, mi smo tek počeli da se konstituišemo, jeli, kao ovaj, subjekt, kao lezbijski pokret ili kasnije tek onda gej lezbijski pokret ostvariti posle 2000-te. Mada je Arkadija bila, ali to su ipak sve zapravo bile sporadično susreti i aktivizam, sve okej, okay, ali ne kao baš kao pokret. Tako da, za vreme ratova, sem nas, feminiskinje, lezbijke koji smo bile i u antiratnom pokretu, puno lezbijki koji su i dolazile tu, zapravo imale su interiorizovan otpor da uopšte čuju. Znači, to je sve bilo deo stvarnosti u kojoj smo se mi nalazili, da nije bilo vesti, da ne treba ni da znaš, da i tako dalje. Tako da, zapravo, i nacionalizam i militarizam je bio deo lezbijke koji su dolazile u Labris, jeli ovako da, a nisu bile feminiskinje. E sad, ono što je kasnije, posle 2000-te, nama bilo važno isto tako, mi smo sasvestili da mi nismo čak imali dovoljno energije da se bavimo drugim pitanjima lezbijke, na primjer lezbijke sa invaliditetom, lezbijke romke i te su one. Ništa. Znači, mi tu uopšte nekako još nismo imali dovoljno društvene pozadine unutar sebe i svojih aktivnosti da mi uopšte možemo da reach out, znači da idemo proaktivno da se komuniciramo sa i potražimo koje su druge lezbijke, sem nas koji smo iz grada i šta je znam, jel? Ili ovi koji su došli kao izbjeglice, ali oni su se nama same priključuje. Tako je to isto stalno imalo tu jednu istoriju, zapravo tu moramo da shvatimo. Mislim, mi možemo sada kažemo jeste, žao nam je, nismo tada imale unutrašnje i spoljašnjih uslova da lezbijski aktivizam do 2000-te uopšte otvorimo za lezbijke koje su bile romkinje ili koje su bile zavetete, koje su bile u svojim grupama još više diskriminisane. Znači, to smo mogli tek kasnije. Zato što prosto nismo se ni mi, ali je važno da kasnije jesmo. I to je ono što je bitno. Jel, neko, imaš grupa koja ne stigli dan danas, možda se bave bilo kojim drugim lezbijkama, nego samo sobom. I to je jako važno da mi feminiskinje znamo da mi moramo se bavimo drugim. Znači, mi smo te koji imamo moć da prve priđemo drugim lezbijkama koji imaju manje moći i da kažemo dobar dan, kako si? Reci mi nešto o tvom životu, da sednemo u kafić, da popričamo, pa da vidimo mic po mic da li one... Zato što to nije njihov svet. Znači, romkinje u ovom gradu, lezbijke, to uopšte nije njihov svet. Znači, pazi, ja sam već rekla da ovo nije moj svet. A zamisli njihov svet koliko nije. Znači, ona izađe na ono što ništa nije radila. Znači, ništa nije njeno. Ništa. Znači, imamo to, ja imam puno situacija, pošto imam prijateljice romkinje, koje zapravo, ili ako su lezbijke ili ako nisu, ona ne ide s nama u kafić, ja njih zovem. Ajmo u kafić, idemo zajedno nas nekoliko. Osjeću se kao kod kuće. Ajmo sada, jeli, na ovu i ovu konferenciju. Evo, sad sam zvala
tipkaricu, idemo u piču, vidimo, ona se ne osjeća da uopšte nema veze, znači, bilo koje, ne osjeća se, ne osjeća se na ovoj konferenciji, ne osjeća se tamo, ajmo tamo, ajmo na ovu konferenciju, ajmo ličko manje, ajmo ovde, ajmo ovde. Znači, ponekad uspe da nađe tu snagu, znači mora bude specijalno raspoložena, da mora, znači ona mora da ishrani neku situaciju da je ona jedina. Različita od svih ostalih. Ptičica! Odakle ovo? A stvarno odakle ovo? Ne veze, znam ja. Ja pa znam da znaš. A prelijepo je s ovim suncem, jel da? Yes. Baterija nam je prazna. Ali već ona je malo pre 15 minuta tako. Ne bri. Šta? Ovako tako. Blinkam. Aha. Okay. Dobro. Eto, to je to, jel? Ja smo to završili. Yes, ja mislim. Pa, ti mi je to vidimo, to ti je to. Znači, ne, znači, u tom smislu se zapravo nije se mnogo ni bavilo ni pitanjem rata, ni militarizma i ja mislim da ni dan danas vrlo malo se bilo ko bavi time. Znači, to smo mi lezbijke koje se onda bavimo unutar antiratnih ženskih organizacija, znači koje smo unutar žena u crnom i onda radimo na tome. I čak i fašizam, jel? Ja se sećam da smo imali sjajne radionice o tome šta je svakodnevnica, šta je fašizam u svakodnevnici. Znaš, ti kad živiš u nekoj fašističkoj, znači ti moraš da interizuješ nešto i ne moraš da bi preživao, ne možeš na svaku sjednicu da reaguješ i moraš onda da imaš radionice, znači sa drugim ženama da vidi svaka, šta je to što mi živimo svakodnevni fašizam, da li ošte, mislim, ili militarizam, jel? Ko kupuje svoje deci pištolje, plastične mašinke, one pantalone koji su u modi, koje su iz zapravo imitacije vojničkih pantalona. Znači, toga ima neprekidno. Znači, neprekidno se mala deca zovu, ovo je moj budući general, ne znam šta god. Mislim, kako da to je neprekidno deo naše, ali jezik je naša stvarnost. Jezik je naša stvarnost. Tako da mi feminskinje insistiramo na tome da zapravo budemo svesne toga kako mi govorimo i zašto mi komuniciramo. Znači, da ja mogu nešto što hoću da kažem na takav način da iznesem i svoj stav o ovom svetu i da ovu drugu koja mene sluša uvećam njenu energiju. Znači, mogu, ali to je onda rad na tome da imam svest o sebi kako ću ja neki događaj da ispričam koji će zapravo, iako je tužan, iako je dramatičan, iako je ugnjetavanje osobe, zapravo ovu drugu osobu koju ja to prepričavam, da nekako oplemeni, ali ne da je spusti dole. Jedno je da smo mi labri s tokom vremena, mic po mic, sve više i više pokretale da budu lezbijke koje su bile tu u antiratnom pokretu, ali zapravo kad su došle i nisu bile. Tako da, recimo, mi smo osnovali Labis 95. 6. i već 99. ceo board, znači mi koji smo bili u boardu, koje smo rukovodile politikama, idejama, jeli, borba. Mi smo sve bile antiratne aktivistkinje, žene u crnom, izlazili smo na ulicu i dali smo te godine i napravili jedan broj časopisa Labis koji je redovno izlazio, koji je ceo bio posvećen lezbijke, ratovi, šta, kako lezbijke u antiratnom pokretu deluju i uopšte koje su naše dileme i kako tu etiku unutar sebe nekako da sastavimo na isto mesto, zato što je rat i žrtve rata imaju veliku etičku vrednost, a biti lezbijka ima jako malu etičku vrednost i to u našem telu nije moglo da se sastavi. I zapravo je jako teško reći, recimo da si lezbijka koja radi sa žrtvom rata, mislim, to tada nije moglo da se uopšte sastavi i mi smo onda o tome malo to otvarali takve pitanja. I recimo, apropo toga, to je sad skoro bilo, jeli, kad sam bila u Sarajevu, pa smo u kafiću leta bilo pričale o novom dokumentarnom filmu o Susan Sontag, u kome rediteljka ima četiri partnerice sa kojima je Susan Sontag bila, koji se pojavio u filmu i onda sam ja pogotovo reč lezbijka češće koristio i rekla eto, Susan Sontag je bila lezbijka, ali nije mogla to da kaže glasno i koliko je to teško. I onda je jedan
fini gospodin, mislim, koji je tu bio i čuo je to iz, i očigledno iz Sarajeva, i pošto zna koliko je Susan Sontag uradila za ovaj grad, rekla, molim vas, ovaj, nemojte da koristite tu reč, znači nije izgovorio reč, nemojte da koristite tu reč u kontekstu sa Susan Sontag, da nemojte da kaljete njeno ime. I to je zapravo upravo ta dilema, u kojoj meri i dan danas reč lezbika je i pregnirana društvenom, čak konstruisanom odvratnošću, koja je etički skroz ispod, a jeli, one osobe koje su radile da pomažu žrtvama rata imaju etički, su na jednoj totalno drugoj lestvici, što zapravo i pojašnjava zašto Susan Sontag kad je dolazila ovde i ceo život, dokle, sve dok je bila živa, nikad nije ni rekla da je ona lezbika, tako da je to, čak i ako je živa u Njujorku, da malo se shvati da zapravo, iako mislim je to super, izgledamo sve okej, okay, smo kao sve ostale, ali zapravo stalno imamo te dileme i te strahove, kad možemo kažemo, a kad ne možemo kažemo, to je pogotovo za vreme rata i antiratnog aktivizma bilo uvek. Ali mi smo se, eto, na primer, jedan primer drugačije, da kada je bio veliki karavan koji je išao u Tuzlu 95. nešto, neki par meseci pre kraja rata, je bio veliki sastanak građanki građana, hesičkih građana, kako se zvala, jeli, forum, u Tuzli, i mi smo se organizovali, bilo iz Beograda i Zagreba, da idemo tamo, pa smo u Zagrebu zapravo napravili jedan lezbijski čip. To je naravno bilo neformalno, ali mi smo znale, jeli, uvijek je što rade lezbijke, nekako nije javno, nego je etikao neformalno ili nije zvanično, ali mi smo zapravo išli sa celim karavanom, to je bilo 4-5 autobusa i par džipova je bilo, ali jedan je bio lezbijski džip, mislim, bilo nas je iz Britanije, iz Hrvatske, i ja sam bila tamo, tako da je to bilo stvarno jedno uživanje da budemo nekako svoje, a sve smo bile antiratne aktivistkinje. I to je nama bilo važno, da smo mi tu. Tako da, i na tom forumu u Tuzli smo zapravo imali i ženske radionice i to smo se dogovarali kako će žene posle rata da se rađaju što su mi rađali. Prvu lezbijku koju sam upoznala iz Bosne i Hercegovine, naša draga Svetlana Durković. Znači, to ona je istorijska ličnost, stvarno, svaka čast. To moja heroina, naša heroina. Dakle, ja to nikad neću zaboraviti. Tu posvećenost koju je ona imala, s kojom je došla, a meni iznenada i ničim izazvana. I odakle se ona pojavila, gde je ona bila, gde je ona, dakle, ona je došla, je apsolutno bila posvećena, da je njena ceo život tadašnji u toj fazi bio usmeren na tome da ona zapravo promeni celo društvo Bosne i Hercegovine po pitanju lezbijki, gej i Q, jel? Znači, ona je išla iz jednog grada u drugo i pričala, kogod je mogao da je sluša, hteo, organizovao se, to je bilo potpuno fascinantno. Znači, ja sam stvarno bila obradovana, ponosna na nju, da je ona s takvom energijom, znanjem, umešnošću zapravo to radila. I onda smo, naravno, mi 2008. svi došli da je podržimo na ovom njenom pokušaju festivala. Znači, ja sam stvarno bila oduševljena kad sam srela Svjetlom i kad sam došla ovde i kad smo bili u kafiću i kad je Svjetlom već bila okupila lezbijke, ja sam, mislim, prosto uševila da uopšte tako nešto postoji u Sarajevu. Tako da su ti moji susreti prvi sa lezbijkama u Sarajevu bili baš onako dirljivi i to je bilo užasno važno. I nama je tada zapravo podrška bila i Madlen Ries, znači strankinja koja je tu bila, radila je u Međunarodnoj organizaciji za ljudska prava, ali ona je bila out lezbika koja je živa sa svojom partnericom i to je bilo isto jako važno. Znači, stalno smo imali tu podršku međunarodnih žena iz drugih zemalja koje je to uvek solidarnost, ogromna stvar, tako da je to stvarno bilo dirljivo. Jedna od mojih žudnji, šta je volim da radim, je zapravo da organizujemo radionice iskustva, tako da zovemo, na različite teme, ali posebno sa lezbijkama, gde onda devojke zapravo pričaju razne svoje iskustva, šta to znači biti lezbijka. Nas nekoliko smo više godina dolazile u Sarajevo, mada i sada, ali tad smo baš dosta intenzivno,
radila radionice sa lezbijkama i ono što je bilo nekako karakteristično, posebno za Bosnu i Hercegovini, iako ja to radim i u drugim zemljama, to je da su mlade devojke govorile da je njima jako teško da naprave coming out, da kažu svojim roditeljima da su one, eto, zaljubile se u devojku, zato što roditelji već imaju tu težinu da su bili u ratu. Oni su ili bile mlade u ratu, ali to su uopće te generacije bile, da su one bile mlade, ali roditelji su se jako ostatili. I da zapravo one imaju poseban otpor da roditeljima na tu težinu još jednu težinu navale na leđa, kako bi se reklo. Zato što je coming out, znači uvek taj strah kako će roditelji da prime, ne želimo da im napravimo, jeli, mislim, tu su rečanice, ja se bojim da će moja mama da dobije, ne znam, srčani napad, da će pasti u nesvest, da će se razboli, mislim, bukvalno su takvi strahovi, jeli? Tako da je to bilo baš neko karakteristično za Sarajevo i za sve mlade devojke koje su, i naravno još čitava posleratna priča oko nacionalizma, a obično, jeli, mi žudimo da se zaljubimo u neku drugu, pa nam još i devojke druge nacionalnosti ili druge religije, pa je onda to tek totalni haos. Kako tek to reći da ona je neka druga. Tako da su to bile jako važne radionice u kojima smo mi onda to razrađivali. Znači, mi smo skinuli ovog zločinca Miloševića 2000-te i nekako smo se jako zanele, pošto je došao Đinđić i kao ta demokratija, da ćemo i već 2001. znači odmah napraviti, proslaviti ljubav na ulici, ljubav lezbijki i gej. I dogovarali smo se, to tako, bili smo čak i mala grupa i sve zajedno, ali ono što je bila neka logika naša, pošto smo, jel, već puno nas bile antiratne aktivistkinje, stali smo sa ženama u crnom, i naša logika je bila, eto, mi stojimo sa ženama u crnom i stali smo sve to vreme, znači svake srede, i bile smo protiv režima, protiv srpskog, znači apsolutno protiv, i preživjeli smo. A sad izlazimo na ulicu da proslavljamo ljubav, i mi još nismo shvatile ozbiljno da te najave, jeli, tih neofašista koji će kao da dođu da nam zabrane tu, mi smo mislili šta je moglo biti gore nego što smo mi stali protiv režima toliko eksplicitno, sad izlazimo na ulicu da slavimo ljubav, međutim, to je bio ogroman šok. Znači, mi smo ošte mogli da predvidimo dve stvari. Jedno, u kojoj meri ljubav, takozvana istospolna ljubav, znači lezbijska ljubav i gej ljubav, znači u kojoj meri to podriva patrijarhat i ovo društvo. Znači, ideju o porodici, ideju o tome da je porodica ćelija društva, reprodukcija, nacija, krv, sve je to uvezano. I onda, znači jednom su se pojavili, znači, ti svi, znači, religiozna banda, znači nije ni banda, nego naravno instruisana od Miloševića, koja se napravila među vremenom, koju mi zapravo nismo ni znali koliko se ti neofašista napravilo za to vreme, jer nisu nekako ni imali prilike da se iskažu, da napadaju na ulici bilo koga ranije, nego smo mi zapravo bili prvi. I ja stvarno mislim, to je bilo potpuno van naših očekivanja, sad će se došlo do njih, već 400 je bilo poslata ranije. Znači, ja kad sam videla, sam mislila, ovi šta ljudi došlo, ne kapirajući da zapravo su to došli prvi ovi koji su ovi, znači ogromno nasilje, jer nisu mogli da podnesu, jeli, da zapravo dolazi jedna nova, znači jedan novi odnos između ljudi koji mi u demokratskom društvu zamišljamo da možemo da budemo i na ulici i u kući i u bilo kom mestu i u parlamentu. Znači, to je bilo, nemoj da prođeš naše ulice, vi zagađujete naše ulice, sotona, znači brišite se, vi zapravo, gde god se dotakne lezbijka i stane, znači ona kontaminira taj prostor. Znači, to su nam eksplicitno govorili. To je sada direktna konekcija, to je direktna veza, znači Milošević je napravio jednu seriju neofašista, znači mladi koji su bili, znači,
znači katastrofa, mi nismo imali pojma šta će da se dogodi. A onda posle ispalo da su se ti pojavili protiv Jevreja i protiv Roma i protiv raznih drugih manifestacija i odatle su krenuli, onda su jel, dobili zamah. I naravno su imali zeleno svetlo, što je užasno važno. Znači, oni kad su tu, znači, mi smo to prijavili redovno policiji da ćemo biti te 2001. Znači, taj masakr pravi kako ga zovemo. Međutim, policija je dovela 3 policajca, a njima je došao u podršku neki pravoslavni pop da ih podržava dok su oni nas tu mlatili, tukli i batinjali. Tako je trebalo potpuno jasno da je to sve organizovano i od crkve i od države, odnosno država je naravno jel, sve pod zelenim svetlom države. Tako je to bilo stvarno ogromno iznenađenje, šok i užasan strah za celo... Znači to je imalo dve posljedice. Ogroman strah za lezbijsku i gej populaciju u to vreme, a s druge strane cela Srbija je čula da uopšte u toj zemlji postoje lezbijski gej, ali nažalost. Da bi ovo što neko čuo da mi postojimo, ona, ta vest mora da pođe kroz nasilje. Znači, to nasilje je izašlo na sve nasilne strane. Na sve nasilne strane, novinskih i televizijskih i radioemisija i tako dalje. Tako da je Srbija, ako ništa drugo, saznala da, eto, mi postojimo. Ja volim žene. Gde ćeš više, e. I kao feminiskinje, i kao lezbijka, znači, ali, to je jedan deo, to je užasno važan deo, jel? Užasno važan deo, ali drugi deo je da, da ja zapravo u toj aktivizmu, da su to non-stop aktivistkinja, kad mislim, ja Bože, i na ulici kad sam, znaš, da se dogodi neka nepravda na ulici, da ja staneš i... Ja sećam da sam išla, pa misli, pazi, još u Jugoslaviji, ja sam na vozi, idem u Sarajevo i ovako razmišljam, pa da sam znači, u ovom vozi, ne sme ni jednoj ženi ništa se dogodi, ja sam tu. Sve to. Aj sad ti to meni pojasni, kako sam ja to mogla tako fenomenalno. Ja sećam, jednom izlazim iz voza, ono, sve još je uvijek bila ona stanica, ono, veliki, ogroman prostor, znaš, onako. I beton, i neke dve nešto se domuđavaju, vidiš, ne znaju šta će. I ja lepo pričam. Pa kaže, mi ne znamo gde da prispavamo noće, stražimo neki hostel, jer još je Jugoslavije, slabo bilo hostela, bili su oni neki zvijački. Aj kod mene, aj, i kod bake, tamo idemo, Miki, ja sam ono svoje gleda, to je ta, jel? Neće njima ništa da se dogodi, ja sam tu, jel? Mislim, to je ludilo bilo, znači to je, znači ja sam, znači i u svakodnevnici, ja nekako imala stalno to, da zapravo postoji stalno neke nepravde i da je to moja odgovornost, da mislim, da ja moram, prvo i da znam šta je, a i da je važno da se stalno nešto uredi, jel mi smo zapravo zajedno, jel? Svi smo nekako zajedno. Ali to je stalno, ja, kako da kažem zajedno, ja kažem i ja nisam tu. Znači, ja stalno paralelno osjećam da ja nisam deo tog društva koje je zajedno, ali sam opet i zajedno. Znači, to je, ti stalno ješ tako na nekoj ivici u kome, kako je ovo rekla, jel? Ja nisam dobra devojka, ja sam žiljet. Znači, 78. Za nas, tada mi smo mislili da nešto počinjemo. Međutim, posle nam je postalo jasno, zapravo mi ne počinjemo ništa, nego mi se nastavljamo na antifašistički front žena koji je ukinut bio, jeli, 53. godinu dana prošle se ja rodila, zato što su se žene osnažile i počele da vode politiku. Znači, jasna stvar. Znači, tu sad imamo jednu veliku pauzu, u stvari, od 53. do 78. gde već 70. posle 70. neke žene kreću i u stvari u svojim akademskim krugovima da se bave teorijski i istraživački položajem žena u društvu, tako smo te nazvali. Ali je ključna stvar da smo mi tek kasnije malo, a i onda dolaskom Nede Božinović koja je bila ranije u antifašističkom frontu žena i postala članica i feminističke grupe žene u društvu i žene u crnom koja nam je i ona malo rekla, stanite malo, niste vi, nego smo mi i onda borili se za botu, šta ste borili, jesmo, nismo, znači. I onda nas je ona pospajala, pa smo onda krenuli malo više čitamo, jer bilo je samo par nekih tada feminskinja koje su se bavile afežeom, ali mi to nismo proti, kažem, mnogo ni čitale tada, nego tek kasnije.
Tako da je to jako važno da mi napravimo taj kontinuitet i da smo mi imale sjajne pretkinje, antifašistkinje i da sad imamo mlade anarcho-antifašistkinje i feminiskinje u ovim godinama koje su zapravo isto već i svesne toga da smo imali antifašizam ženski od početka.